Hvala svima što ste došli, što ste se prijavili. Ovo je u stvari kurs u sklopu projekta koji je finansiran od strane ove fondacije, koja finansira niz projekata slične vrste koje se tiču fundamentalnih nauka i filozofskih aspekata nauke. Naš projekat se zove Sciences of the Origin i ideja celog projekta je u suštini da se, jednostavno rečeno, skupe zajedno ljudi koji se bave naukama i istraživanjima vrlo slične metodološke strukture, a koji po, u principu ne sarađuju niti se njihove polja oblast, istraživanja a u nekoj onoj svakodnevici istraživač koji naročito dodiruju. Međutim, ispostavlja se da se sva ta pitanja koje se bave poreklom različitih aspekata prirode i ljudskih bića i društva u stvari prožimaju na različite načine, različite da imaju vrlo slične izazove sa kojima moraju da se nose. I kad se malo istorijski zapravo gleda, vrlo jasno postane da su u nekim oblastima nauka vrlo udaljenim se pojavili problemi i bili su rešeni u jednoj oblasti, a u drugoj oblasti nekih 20 ili 30 godina je trebalo da se prepozna ta struktura problema i da se taj problem ne reši, ali da mu se neko metodološki priđe na neki adekvatan način. Tako da to je u stvari ideja projekta i naravno u sklopu toga ovo je kurs koji bi trebalo da okupi mlađe ljude iz tih upravo oblasti, da se upoznaju sa nekim oblastima kojim nisu u fokusu, možda ne znaju ništa o njima, a koje, kao što ćete vidjeti, su vrlo slične zapravo onome što manje više svi ovde rade. Prvi deo kursa, znači imaju, kao što ste shvatili, dva nekakva modula. To je ovaj koji se tiče biologije i porekla života i arheološki modul. Ja ću vam dati nekakav uvodni okvir koji se tiče ovog prvog modula, ajde da kažemo teorijski okvir, ali zapravo daću vam presek oblasti biologije koja se bavi poreklom života. To je relativno, za mene, iznenađujuće mala oblast kad je uporedite sa nekim drugim oblastima biologije, poput genetike, različitih poddisciplina genetike ili slično, koji imaju onda i direktnu primjenu. Nauko, naravno, pitanje porekla života i teorije o nastanku života ne mogu imati nekakvu direktnu primjenu, pa utoliko nisu ni interesantne u smislu, ajde da kažemo, finansiranja na taj način. Međutim, ono što se vrlo lepo vidi u oblasti biologije koja se bavi poreklom života jesu upravo ti selekcioni efekti koji su prisutni i u drugim oblastima biologije, ali ne možda na tako eksplicitan način. Drugim rečima, postoji niz pitanja koje se postavljaju i niz pretpostavki u vezi različitih aspekata života koje istraživači imaju. Oni ih mogu biti svesni, manje svesni, više svesni, ali one su jednostavno tu. I onda je, naravno, pitanje da li oni reflektuju na njih i da li se u stvari njima pozabave. Tako da je to u suštini jedna mreža pitanja i mreža odgovora, jedna matrica, da tako kažem, koju ću ja da vam predstavim u jednoj onako dosta kondenzovanoj formi i u formi koja je u suštini prilagođena istraživačima čije ovo nije polje istraživanja i koji u suštini pretpostavio sam da manje više ne znaju ništa o ovome. Imao sam novu filozofe, drugim rečima, koji ne vole da čitaju, nego vole tako da se bave argumentacijom i
razmišljanjima bez mnogo uvida često u samu literaturu. Šalim se, naravno, ali u suštini, znači, nivo ove prezentacije u suštini početni, iako ću vam dati informacije od kojih možete zapravo da nastavite da istražujete tu oblast ili neki deo koji vas zanima. Znači, glavno pitanje koje zanima biologe koji se bave poreklom života, jedno od pitanja koje naravno odmah se postavlja ukoliko želite da znate šta je poreklo života, jeste u stvari šta je život. Naravno, nećemo da zapadnemo u jedan pristup kojim su, nažalost, filozofi često skloni, a to je da pokušaju da nađu nužne i dovoljne uslove za definisanje nekog pojma, kao što je život, stalno to rade. Pa da sad pokušamo šta je primer života, pa šta nije, pa da probamo da nađemo šta je nužan i dovoljan uslov. Nećemo time da se bavimo. Upravo poenta zapravo, glavna svega ovoga će biti da je to jedno otvoreno pitanje, veoma otvoreno pitanje, i da ocrtavanje različitih okvira toga šta je život kakav sad postoji, kakav ga poznajemo, onakav kakav je bio, onakav kakav bi mogao da bude, jesu u stvari različite, okviri različite apstrakcije i, da tako kažem, širine i generalnosti, i da u suštini ne možete da zaobiđete ni jedno od tih pitanja. Možete se pravite da ga ne vidite, ali ono će biti tu. Drugim rečima, kad se zapitate šta je život, šta su živa bića ili ono što liči na živa bića, postavlja se nekoliko osnovnih pitanja. Prvo je zašto i kako mi relativno lako prepoznajemo život, što nama izgleda zdravorazumski. Oblike života, način na koji oni funkcionišu, kako izgledaju, kako se kreću, ponašaju, to je nešto što mi praktično nesvesno identifikujemo bez velikog ili ikakvog napora. To je vrlo zanimljiva činjenica kojom ćemo malo se pozabavimo. Druga stvar kojom se opet bave ili ne bave, znači, ljudi, biolozi koji se bave određenim aspektima života, koji mogu biti najzanimljiviji ili manje zanimljivi i tako dalje, se retko pitaju o nekim vrlo generalnim uslovima za nastanak života, kakvog ga sad znamo, kakav vidimo oko sebe. Tu postoji opet različiti nivoi uslova koji definišu zapravo život, koji na prvi pogled ne moraju da budu interesantna biolozima koji se bave, recimo, ne znam, jednoćelijskim organizmima ili bakterijama ili određenom vrstom bakterija, ali koji će za ovo pitanje biti zapravo vrlo značajni. Sve značajniji što više odmičemo. To su kosmološki uslovi, kako sam ih ja nazvao, fizički uslovi, molekularni sastav života, znači od kakve vrste molekula se tačno sastoji, život, ali takođe i molekularni uslovi. Generalno govoreći, koji su uslovi koji definišu te osnovne jedinice molekularne od kojih se sastoji život, šta su u stvari osnovne jedinice života i naravno na koji način je uopšte omogućena evolucija svim ovim, da te kažem, uslovima i vrlo generalnim svojstvima koje definišu život. E pa sad da pređemo na ovaj prvi moment, prepoznavanje života. U stvari, ajde, nećemo pre toga da vam kažem još na šta se nadovezuje i dokle ćemo stići. Znači, kad se zapitamo i kad ove osnovne neke aspekte pređemo, odmah se postavlja neminovno pitanje, dobro, šta je život bio pre, ne znam, milion godina, 100 miliona godina, milijardu godina i koliko u prošlost. Možemo da idemo i šta je, kako je u stvari nastao. S obzirom na sve to, sve te karakteristike kojim smo definisali postojeći život. Drugo pitanje koje se takođe samo nameće i koje je još interesantnije, to je šta je život mogao da bude. Da li je nužno da su svi ovi uslovi zadovoljeni koje ćemo da nabrojimo i u kojoj meri? Da li je nužno da se tokom evolucije život razvio baš ili evoluirao baš u ovo što sada vidimo i u kojoj meri.
da li su mogli neki drugi molekuli da budu u pitanju umesto, recimo, ključnih molekula od kojih se sada život sastoji, kao što su dezoksiribonukleinske kiseline ili kao što su, ne znam, molekuli od kojih se sastoje aminokiseline i tako. Da li su baš morali tako da izgledaju? Šta nam to tačno govori i do koje mere su mogli da budu drugačiji? Povezano sa time pitanje šta bi mogao život da bude. On ima onako, kako da kažem, jedno filozofski aspekt, teoretski gledano šta može da, kako možemo najminimalnije da definišemo život, pa da onda ta, što bi rekli filozofi, realizacija u tom molekularno-materijalnom svetu bude raznolika i u kojoj meri. Ali je to i vrlo praktično pitanje. Kako može u stvari sintetički i na koji način može se napravi nekakav sintetički život i u kojoj meri on mora da liči zapravo na ovo što sada postoji i što prepoznajemo kao život. Prvo pitanje šta je život? Naveo sam vam percepcija žive i nežive materije. Način na koji mi sa lakoćom prepoznajemo tu granicu, ima naravno sive postoji kao i u vezi svega, mislim, biologija u principu, šta god da kažete, postoji neki izuzetak negde. Ili je postojao daleko, duboko u istoriji života, evolutivnoj istoriji života, ali u suštini manje više postoji nekakav način ili mehanizam prepoznavanja žive i nežive materije kojim smo mi obdareni, da tako kažem. Takođe, pitanje gde tačno postoji život, gde su granice života. Naravno, i istorijski gledano, ali i sada u ovom trenutku, šta je u stvari, gde je taj fenomen. I vidit ćemo da je zapravo u tom smislu život je jedna vrlo onako bizarna fizička pojava, ako malo razmislite. Vrlo jedan izuzetak. Vrlo onako neobičan izuzetak. Još jedna stvar koja takođe izgleda nam potpuno prirodno, zdravorazumski, a zapravo jedna od ključnih stvari koje treba objasniti po pitanju razumevanja toga šta je život, a to je potpuno nezaustavljivo, impresivno širenje zapravo života u tom malom okviru u kom zapravo postoji. Što mi uzimamo zdravo za gotovo, ali zapravo jedna od najčudnijih karakteristika života. I u principu, kad razmišljamo o ovim problemima i ovim pitanjima, jako je dobra operativna nekakva pristup, da tako kažem, operativna hipoteza da šta god nam izgleda krajnje očigledno u vezi života, to je ono što zapravo može biti ključna karakteristika koju zapravo uopšte ne razumemo dobro. Iz prostog razloga što nam je stalno pred očima i to će se stalno vraćati. I naravno, razmnožavanje u različitim oblicima koje rezultira tim nezaustavljivim širenjem života u okviru biosfere. E sad, šta je život i zašto mi ovako dobro prepoznajemo život? Ovo ovde na slici je James Lovelock, britanski naučnik, biolog ili šta li je sve bio, koji je najpoznatiji raznih je rezultata imao vrlo značajnih, ali najpoznatiji je po svojoj hipotezi koju je nazvao Gaja, kontroverzno, namerno je dao kontroverzno ime zapravo, koja je bila u početku kontroverzna, već što je vreme odmicalo sve manje bila kontroverzna i danas manje više, ja bih rekao da i nije toliko kontroverzna. Znači, njegova ideja bila da celokupna biosfera jeste u suštini jedan regulativni mehanizam koji namješta kao celina odgovarajuću temperaturu i druge životne uslove, recimo atmosferske, tako da može da, kako da kažem, opstane i da cveta. Ta ideja o biosferi kao regulativnom mehanizmu je odmah bila kontroverzna, iz prostog razloga što je izgledala nepomirljiva sa teorijama evolucije i prirodnom selekcijom. Međutim, jedan od glavni kritičar je bio Doolittle, koji je bio na našoj konferenciji u junu, online konferenciji. Onda je u odgovor na to James Lovelock napravio čuvenu simulaciju sa belim i crnim
belim bradama i crnim belim bradama, ne znam kako bi se to prevelo, black daisies, white daisies, nije bitno. Ne moramo sad da ulazimo u te detalje, možda će ovaj Andrej da vam kaže nešto o toj ovoj simulaciji, jedna vrlo onako, kako da kažem, značajna simulacija u istoriji biologije. Uglavnom vremenom se u stvari konvergiralo do nekakvog stava da zapravo ta ideja o biosferi kao regulativnom mehanizmu i nije nužno u suprotnosti sa evolucionom teorijom, odnosno prirodnom selekcijom, zapravo postoje mehanizmi evolutivni koji mogu da objasne tu vrstu samoregulacije biosfere. Tako da to i nije naročito sada. On je još uvek živ, ima nekih 90 i nešto, 4-5 godina i aktivan. I video je u stvari sve manje, sve veće, kako ja kažem, prihvatanje te svoje teze. Ovaj citat iz njegove knjige pod tim imenom Gaja. Ću vam pročitam, kaže: "Our recognition of living things, both animal and vegetable, is instant and automatic. And our fellow creatures in the animal world appear to have the same facility. This powerful and effective but unconscious process of recognition no doubt originally evolved as a survival factor. Our automatic recognition system appears to have paralyzed our capacity for conscious thoughts about the definition of life. For why should we need to define what is obvious and unmistakable in all its manifestations thanks to our built-in program?" Znači, u suštini, ovo je jako zanimljiva poenta i važna. Glavna prepreka da mi razumemo šta je u stvari život i šta je poreklo zapravo života, koje su to glavne karakteristike, jeste naša sposobnost da praktično automatski prepoznajemo oblike života, koje je evolutivno stečeno. Prosto morali smo da bežimo manje više od svega živog što vidimo oko sebe i odmah ga i kao takvog i prepoznajemo, inače ne bismo bili ovde, ne bi uspeli da pobegnemo od svih tih silnih predatora. Drugim rečima, niz karakteristika ključnih života pretpostavljamo i ne dovodimo u pitanje i samim tim one ostaju nekako u pozadini, a zapravo su ključna za razumevanje toga šta je život. Vrlo instruktivna, da tako kažem, instruktivan komentar po pitanju razmatranja ove teme. Ono što prepoznajemo potpuno jasno, ako generalizujemo, to je da je život u stvari jedna vrlo kompleksna dinamička struktura koja se konstantno menja, kreće se na određeni način, opstaje na određeni način, radi određene stvari koje neživa materija nikad ne radi ili vrlo retko radi i u tom smislu postoji jedan skup distinkcija koje mi pripisujemo onako nesvesno maltene živim stvorenjima. Jedna od stvari koju prepoznajemo u živim organizmima jesu da se oni opstaju kao individualni organizmi sa tim kompleksnim, dinamičnim, da tako kažem, ponašanjem. I da se organizuju zajednice na vrlo specifične načine, počev od tamo bakterijskih kolonija, preko, ne znam, krda životinja, ljudskih zajednica i tako dalje. To je nešto što prepoznajemo. Jedna stvar koju ne prepoznajemo tako lako, ili bar nismo donedavno, dok nije uveden taj pojem, to je biosfera. Kao sfera živog života, odnosno sfera oko, manje više, i u zemljinoj kugli, u kojoj život zapravo opstaje. To je nešto što nije nam očigledno, nikad to nismo ovako kao ljudska bića u svakodnevici razmatrali, ovo smo prosto morali da naučimo kroz evoluciju. Biosfera je nešto što je sada deo neke, ajde da kažem, opšteg znanja u biologiji, međutim, to nije bila do tu negde početka 20. veka. Taj sam termin je jedan italijanski biolog skovao, a dok je Vladimir Vernadski, koga vidite ovde na slici, promovisao i uopšte
konceptualno razvio prvi, manje više prvi, definisao kao nekakav sloj povezan i to vrlo specifično povezane žive i nežive materije u to što bismo nazvali biosferom i definisao ga onako u različitim aspektima, da tako kažem. Šta god vam ovde označim crvenim, to je nešto što treba u stvari nekako malo notirati. U vezi sa tim gde se nalazi u stvari ta biosfera, gde se prostire. Pa prostire se manje više nekih 3,5 do 7,5 km u dubini zemljine kore. Ne, više od toga. Znači, značajne kolonije organizama će te detektovati do te neke dubine i nekih 15-20 km atmosfere, znači tu negde stratosfera i bit će nekih spora ili nečega što lebdi. Nakon toga teško da ćete išta detektovati što bismo nazvali živim. Znači, to vam je nekakav sloj oko zemljine kugle od nekih 30 km, znači odavde do Surčina i nazad, koji se prostire oko zemljine kugle. To je ta biosfera u poslednjih nekoliko milijardi godina koja opstaje i koja nas ovde zanima. Jako, jako lokalni fenomen, ako pogledamo zapravo malo širim uslovima, čak i sunčevog sistema. Vrlo lokalni, vrlo intenzivan zapravo fizički gledano i hemijski gledano fenomen. I u tom smislu bizaran, u nekom smislu čudan. Nešto što ipak treba, zahteva neko podrobnije objašnjenje naučno. S tim u vezi, ta biosfera je u suštini, kad pogledamo, relativno naseljena živim svetom. I bila je naseljena od, pa relativno rano, da da kažem, i ostala tako naseljena. Drugim rečima, niše se popunjavaju nezaustavljivo u okviru biosfere, u tom maloj tračici, toj pojasu oko zemlje. Recimo, biomasa ukupna, znači ako biste uzeli molekule ugljenika i od kojih se sastoji živi svet trenutno, to je negde oko 500-600 milijardi tona ugljenika i negde oko stotinjak milijardi se nadoknadi svake godine od onoga što izumre u tih 30 km pojasa biosfere. Sada otprilike distribucija izgleda ovako. Znači, većina su biljke te mase, da tako kažem, arhibakterije, to je jedna rana vrsta bakterija, koja i dalje, naravno, postoji jedna od tri od carstava bioloških, bakterije, protisti, gljive i ovde su samo životinje. I onda smo mi tu negde mali deo te mase, da tako kažem, ukupne. To, naravno, nije uvek tako izgledalo. Možemo da rekonstruišemo na osnovu evidencije kako je to ranije izgledalo. Gledajte dovde, ovo su neke projekcije njihove, model. Naravno, u početku su dominirale prvih par milijardi jednoćelijski organizmi, arhibakterije, razvile se bakterije, onda su se razvili višećelijski organizmi, biljke, životinje i slično. Tako da, ako gledate evolutivno, najveći deo biomase su u suštini bakterije, arhibakterije, bakterije. I onda ovo ostalo u tom jednom malom od 30 km zoni biosfere. To je ono što mi prepoznajemo. Naravno, bakterije nismo prepoznavali dok ih nismo videli kroz mikroskop, ali čisto smo videli da se nešto miče na taj živi način, onda smo rekli, aha, vidi, ovo je živo. Virusi su jedan od tih graničnih, gde nam nije jasno baš da li su živi. Mnogo su tromi za živi svet, ali opet čudno se razmnožavaju. Ima, naravno, za sve postoje sive zone u biologiji, to je čini zanimljivo, za razliku od, recimo, fizike, gde nema baš nekih sivih zona, manje više. Još jedna stvar, razmnožavanje, to popunjavanje biosfere se događa tako što se reprodukuju ili repliciraju. Vidjet ćemo da je to važna distinkcija za nas. Organizmi, poput bakterija, ovo smo relativno nedavno naučili, negde tamo sredinom 19. veka, bakterije u stvari
ćelije, ja se izvinjam, se ćelije razmnožavaju na ovaj način, ovakvom vrstom deobe. Ako biste pustili, recimo, bakterije da se razmnožavaju, bi se ekstremno brzo razmnožavale. Imali biste za par sati milione ovih bakterija. Naravno, ne pogoduju im svi uslovi o kojima ćemo nešto i da kažemo. A zavisno od kompleksnosti organizma, na različite načine se reprodukuju, to sve i znamo. I ono što je bitno, u stvari, bitno koliko je ideja te reprodukcije, koja nam izgleda kao nekakva deoba istoga ili repliciranje istoga, ključne su u stvari te male izmene. Nešto liči, ali nije baš. I zato što one u stvari omogućavaju evolutivne promene i selekciju, prirodnu selekciju. Da se selektuje jedan entitet, a da drugi, recimo, se ne selektuje. Razmnoži se ovaj, drugi se ne razmnoži. To je nešto što je bitno i što u suštini jeste ključni, ne tako vidljiv, biolozima je naravno vidljiv, sada. Nije ba tako bio naročito vidljiv do neke sredine 19. veka, ali upravo te male izmene u reprodukciji su u stvari ključne za razumevanje života. E sad, što se tiče uslova u kojima život nastaje, ići ćemo od onih najkrupnijih, da tako kažem, najabstraktnijih, za koje vam nije baš ni jasno zašto su relevantni, do onih najkonkretnijih, da tako kažem. Prvu grupu sam ja nazvao kosmološki uslovi, vrlo generalno govoreći, koji se odnose bar na tri ovde stvari. To su osnovne fizičke konstante, koje nam određuju kako tačno prirodni svet izgleda, kako tačno izgledaju atomi, kako izgledaju elementi hemijski koji se od njih su se u procesu evolucije fizičkog univerzuma su nastali, jer nam trebaju vrlo specifični elementi hemijski ne bi li život uopšte nastao. Drugo, vrlo je bitno gde je nastao život. Vidjet ćemo da u stvari ne može baš bilo gde da nastane, daleko od toga. Vrlo specifično mesto nam zapravo treba. Takođe, ovi kosmološki uslovi moraju da budu i specifični u smislu planetarnog sistema. Recimo, jedna od ključnih stvari za nastavak života je proces bombardovanja asteroidima i raznim komadima, da kažem, iz svemira, ali ne smije bi gde ni baš previše. Ali mora da ih bude, pogotovo negde u početku. Dobro. Naravno, ovo sve tiče života kakav si je nastao i evoluirao na Zemlji. Ali sve vreme imate na umu, i do toga ćemo i doći, šta to tačno znači u odnosu na kontingentnost ili nužnost nastanka života. Da li je to kontingentno ili nužno i u kojoj meri? Da li moralo baš toliko tako da bude i da su stvari bile malo drugačije, da li bi uopšte bilo života? Kosmološki uslovi, u najširem smislu, tiču se fizičkih konstanti, osnovnih kao što su recimo brzina svetlosti, Plankova konstanta, gravitacijona konstanta, ali one su u suštini manje zanimljive. Ono što je nama zanimljivije u ovom kontekstu su takozvane bezdimenzione osnovne konstante. Šta te bezdimenzione osnovne konstante definišu? One nam u stvari definišu vrlo specifične vrednosti fizičkih osnovnih parametara koji su rezultirali fizičkim univerzumom kakav je on sada. Kad kažem fizičkim, to mislim na strukturu atoma, strukturu molekula, način na koji molekuli mogu da se povežu, na koji su verovatni da se povežu itd. Recimo, prva ta zanimljiva konstanta, ima ih šest, je odnos elektrostatičke gravitacijone sile između dva protona. Sad se pitate kakve to veze sad ima sa životom i poreklom života, mislim. Toliko udaljena izgleda, ali u suštini ima direktne veze. Zato što vam on definiše zapravo na koji način mogu da se... Koja struktura atoma će da bude stabilna i da li će biti stabilna u stvari određena struktura atoma koji se sastoji od takozvanih bariona, odnosno
jedna od vrsta tih čestica su protoni. Kako se u stvari molekuli grade kada se protoni međusobno povežu? To je trebalo specifična vrednost da bi se to zapravo dogodilo. Takođe nam treba vrlo specifična vrednost u ovim ranim procesima nastanka svih hemijskih elemenata koji su nastali u jezgrima zvezda. Svi elementi koje sad vidite, ovi komplikovaniji, su nastali zapravo u jezgrima zvezda u reakcijama koje se događaju milijardama godina u njihovim jezgrima. To je definisano, šta će tačno tu da nastane, koje vrste elemenata, koji su nam onda potrebni za nastanak života, a zavisi od toga koji će se deo mase u stvari osloboditi u vidu energije kad se sastave, kad dođe do fuzije u stvari jezgara atoma. Či da je ta vrednost malo drugačija, ne bismo imali elemente koje imamo sada. Rani neki uslovi u nastanku, recimo, atomskih, samih atoma od kojih su nastali elementi, takođe je ključna. To je takozvana gustina univerzuma prema kritičnoj gustini. Potpuno je na osnovu fizičke teorije koju imamo plauzibilan scenario gde u stvari atomi uopšte ne nastanu, nego tako protoni lebde okolo i lebde fotoni zauvek. I dođe do neke termičke smrti za, ne znam, nekoliko desetina milijardi godina. Kad se jednom stvori materijalna struktura galaksije, ili takozvana proto, odnosno metagalaksija, relativno ubrzo nakon, mislim, u odnosu na sadašnji trenutak, nakon velikog praska, ta materija morala i da se razudi u grupe galaksije, u pojedinačne galaksije, pa onda i u planetarne sisteme, pojedinačne zvezde, planetarne sisteme oko tih zvezda. Za to im je specifično potrebno specifičan domen energije za razbijanje, zapravo rasijavanje galaktičke strukture. Bez toga ne bi moglo bude uopšte rasijanje galaktičke strukture, pa samim tim ni stvaranje tih osnovnih početnih uslova. Takođe i ovo je u stvari arbitrarno. Tri makroskopske dimenzije. Fizička teorija uopšte ne definiše zapravo nužan broj tri fizičkih dimenzija, makroskopskih fizičkih dimenzija. Mikroskopskih sad znamo da vjerojatno ima i više, ali čak ni to u stvari nije nužno, nego je stvar konstante. Šta su u stvari te konstante? Ovo je jedan vrlo lep citat Richarda Feynmana, koji kaže, we know what kind of a dance to do experimentally, to measure this number, bezdimenzionu konstantu, fizičku konstantu, very accurately. But we don't know what kind of dance to do on the computer to make this number come out without putting it in secretly. Šta hoće da kaže? Hoće da kaže, fizička teorija, fundamentalne fizičke teorije nam u stvari ne daju te specifične vrednosti. One nam daju osnovne parametre i vezu tih parametara. Taj neki fine tuning je stvar, sa čega je stvar, nekakve kontingencije, slučajnosti ili čega god, je druga stvar, ali nam to sama teorija u suštini ne prejudicira. A sve to moralo se sastaviti da bismo uopšte imali uslove za molekularne uslove za nastanak života i raznorazne druge. Znači, ovo je najabstraktniji nivo uslova za nastanak života. Ako imate neka pitanja, slobodno me pitajte u sredu. E sad, nešto konkretnije, ta metagalaksija koja se raspala i tako razudila na različite galaksije, grupe galaksija, život nije mogao da nastane bilo gde u kosmosu, nije mogao da nastane jako rano, zato što nije bilo u suštini galaktičkih struktura, postojali su objekti sa mnogo većim gravitacionim poljem, mnogo većim temperaturama, znači, morao da se razudi. Trebalo određeno vreme da se ta metagalaksija, ta početna struktura, dobrano razudi u suštini, da bi mogao uopšte život kako ga znamo da nastane. Takođe, nije mogao u bilo kojoj lokalnoj grupi da nastane. Ovo je naša lokalna grupa galaksija, znači, pored Mlečnog puta još nekoliko galaksija, poput Andromede, one lepe spiralne galaksije koje ste vjerojatno svi videli.
Znači, i to je jedan vrlo specifičan moment. Znači, nije moglo ni bilo gde u... znači, treba vam relativno mirna, da tako kažem, lokalna grupa. Gravitaciono gledano i u smislu zračenja. Znači, bez nekih preteranih sudara i aktivnosti i tako dalje. I u samoj, naravno, galaksiji, teško da ćete ovde da nađete nešto što liči na naš život zbog gravitacionih uslova, jer su ovde gravitacione sile oko jezgra neuporedivo veće, što ima uticaja na same zvezde, na njihove karakteristike, treba nam planetarni sistem, znači negde na obodu galaksije najzgodnije, u stvari, da se pojavi zapravo život. Ali ni to nije kraj, zato što vam treba i u planetarnom sistemu vrlo specifično mesto. Znači, Zemlja, ključni igrač, da tako kažem, je Jupiter. Zato što Jupiter je povelika planeta, da je duplo veći, vjerojatno bi već počela ona fuzija i pretvorio bi se u zvezdu, što znači da sve odavde ove komade neke koje ulete nakon stvaranja sunčevog sistema, on uspešno zaustavljan i ne dođu do nas. Znači, komadi koji udaraju u Jupiter su često veličine Zemlje, ili recimo Meseca. Ogromne, ne Zemlje, ali sada ne Zemlje, ali bilo ih je, ali veličine, recimo, Meseca ili, ne znam, Severne Amerike. Znači, takav udarac bi bio poguban po život na Zemlji, gotovo sigurno. Jupiter je ključni faktor u zaustavljanju toga i obezbeđivanju te vrste uslova za opstanak života na Zemlji. E sad, ne treba da bude, kako da kažem, ta bombardovanja nisu nužno sada jesu za nas. Međutim, ono što Jupiter u stvari ima zadatak da zaustavi, zadatak, što zaustavlja po našu sreću i sreću biosfere, je sve što neće uništiti više od recimo 20% života na Zemlji. U poslednjih 400 miliona godina bilo je velikih katastrofa koje unište 75%, možda čak i 90% celokupnog života u biosferi. Međutim, ta rana bombardovanja su bila vrlo korisna, zapravo neophodna. Recimo, asteroidi su, po svemu sudeći, glavni bili glavni izvor vode. Znači, voda nije došla iz, ne znam, centra Zemlje, nekako se manifestovala, emergirala iz zemljine kore, nego je došla, pala s neba, da kažem, putem asteroida. I nagomilavala se na zemljinoj površini. Znači, svu ovu vodu sad koju pijete, u suštini stigla je sa asteroida nekada davno, pre nekoliko relativno rano tokom nastanka ovaj Zemlje. To su bila vrlo violentna bombardovanja različitim, jer je Sunčev sistem bio jako aktivan na početku. Gravitaciono nije bio još uvek stabilan, a strukture se nisu ustabilile, ni planetske, ni protoplanete, ni asteroidi. E sad, ovi talasi bombardovanja su opet morali budu vrlo specifični. Znači, prvi nisu samo doneli vodu, nego i neke druge ključne elemente za razvoj, kasniji razvoj života ili u kom već se trenutku razvio život. I onda su, bombardovanja su zavisno, znači, u skladu sa evolucijom planetarnog sistema i njegovim stabilizovanjem postepenim koje se dogodilo, izgledalo otprilike ovako. Znači, prvo ste imali jako veliki broj tih većih bombardovanja, onda je bilo to takozvano late heavy bombardment, vrlo značajno. Znači, poslednje veliko bombardovanje. E, onda su se ustabilile su se putanje planeta, pa i Zemlja i Mesec, njihova struktura. I onda, u suštini, imate samo ponekad, da tako kažem, poveći komad udari u Zemlju. Ali više nema tu destruktivnu moć kao što su imala ova rana bombardovanja i to poslednje. Ovo je dosta kontroverzno, da li to je bilo sad jedno late heavy bombardment ili, mislim, vrlo zanimljiva u stvari debata koja je dinamika ovih bombardovanja, ali generalno gledano to su uslovi. Znači, bez ovih prvih ne biste imali u stvari elemente koji su vam potrebni na Zemlji da napravite život, ali da se to nastavilo, onda bi bilo koji pokušaj života bio osujećen jakim tim udarcima.
E sad, nešto što je još specifičniji uslov, ili su uslovi, su takozvani fizički uslovi, i ajde da kažemo geološki uslovi, da su oni dosta povezani. Ima ih raznih, ali evo, ajde da izdvojimo ova dva koji su u stvari ključni. Opet nešto što mi obično ne povezujemo sa... Mislim, kad krenete studirati biologiju, u nekom trenutku vam kažu slobodna energija i morate da prođete kroz taj deo. Oni koji se bave termodinamikom u fizici, oni će povremeno da se zainteresuju za živi svet iz tih razloga proučavanja termodinamike. Ali generalno je to nekako uvek malo po strani, da tako kažem. A u stvari može biti ključno za objašnjenje nastanka života i uopšte za razumevanje strukture zapravo života. I drugo je opseg temperatura. Život biosfere je u stvari vrlo jedan razmažen sistem koji može da živi u jednom vrlo specifičnom opsegu temperature, ne baš ko mi koji možemo, ono, sve što nije 21 stepen je nama neprijatno, mislim. Što je krajnje onako specifičan uslov. I postoje u stvari geološki uslovi koji se takođe ne vide na prvi pogled, ključni za nastanak i za opstanak u stvari života, kažem, ajde, geohemijski uslov. Svaki život ovakav kakav ga znamo, da li je to generalno tačno, doći ćemo do toga, mora da bude u nekom stanju fluksa. Šta to tačno znači? To znači da mora da bude jako puno nekog vrtloženja temperaturnog, fluktuacija temperaturnih i fluktuacija entropije. Znači, da se entropija, to jest nered, stalno smanjuje i povećava. Znači, da budu nekakvi vrtlozi u pitanju. Inače, vrlo teško da ćete dobiti nešto što nalikuje ovome što mi prepoznajemo kao život. Evo, recimo ovde, ako imate temperaturnu ekvilibrijum, tu onda u suštini nema života. Nećete naći nikakav oblik, možda neki zamrznutu čauru koja može onda pod drugim uslovima, kad dođe do nekakvih fluktuacija, da se ponovo aktivira, ali generalno govoreći nećete moći da imate evoluciju kakvu je poznajemo, niti život. Ako je planeta u potpunosti zaleđena, u tom ledu, ako to tako ostavite dugo da traje, nećete imati životne procese kakvih mi prepoznajemo. Znači, ekvilibrijum u stvari toplotni ne odgovara životu. Sad je ovde, recimo, napolju temperatura možda, ne znam, 16-17 stepeni, međutim, mi smo izvori tih fluktuacija. Naša temperatura je znatno veća, 36,5, blizu 37. I mi zapravo proizvodimo, stalno apsorbujemo energiju, vršimo disipaciju te energije i pravimo haos toplotni po ovoj sobi gde god se mi krećemo. Život je u principu takav i ti uslovi mu odgovaraju. Zato što stalno mora da apsorbuje energiju i da je vraća u sredinu. Znači, ovo neće moći. To nisu povoljni uslovi. Nisu ni ovo povoljni uslovi. Ovo je nedavni snimak ili rekonstrukcija na osnovu snimaka atmosfere Marsa. Atmosfera Marsa ovako izgleda, ona stalno gurana tim sunčevim vetrom i praktično se događa potpuno nekontrolisana disipacija, odlazi atmosfera sa Marsa i onda je vrlo mršava zapravo i suviše, da tako kažem, prosto samo se događa disipacija. Znači, ne treba ni ova temperaturna ravnoteža, ali ne treba ni ova nekontrolisana disipacija. To mora nekako da se dovede u red, kao što je dovedeno u nered, ili red kako god hoćete, u to stalno stanje fluksa na Zemlji. Ovo je nedavna rekonstrukcija temperaturnih, zapravo, fluktuacija u Atlantskom okeanu ovde. Recimo, cijela okean na Zemlji u suštini i atmosfera izgledaju ovako. Vete, nizove tih turbulencija, stalni dolazak i odlazak i fluktuacije temperaturne i termodinamičke i određene strukture koje postanu stabilne. To je ta vrsta termodinamičke uslova mi je potrebna u stvari ako hoćete da održite život, a možda i da ako hoćete da život nastane. To ne znamo baš.
E sad, sve to mora se odvija, ili odvija se bar na zemlji, u određenom opsegu, temperaturnom, negde od minus 100, 90 i nešto, do otprilike plus 400, tamo negde u izdovima onim vulkanskim, imate ekstremofile koji žive na vrlo visokim temperaturama. Verovatno su evoluirali mehanizme za opstanak tim temperaturama dosta kasno, iako neke teorije života, kao što ćemo vidjeti o nastanku života, zapravo postuliraju upravo nastanak u takvim uslovima prvih oblika života. Jedna debata, ali doći ćemo do toga. Većina negde po sredini ovde boravi, međutim, ili u ovom delu, ajde da kažemo, međutim, ovo je u stvari dosta mali opseg. Kad pogledate šta se sve događa, kad odete i dovoljno duboko u zemljinu koru ili kad odete u kosmički, u međuplanetarni prostor na blizu apsolutne nule, ovo je vrlo, vrlo lokalni, specifičan uslov, plus fluktuacije termodinamičke koje moraju da se događaju sve vreme u atmosferi, u hidrosferi, pa, boga mi, i u litosferi i o drugim slojevima. Kad smo kod litosfere, opet nešto što vam ne pada na pamet, ključno je zapravo, ako razmišljate o tome šta su uslovi života, su geološki uslovi. Oni su bili vrlo važni zapravo izvori toplote u tim početnim stadijumima nastanka života i bili takođe su ključni izvor elemenata koji su potrebni za nastanak i održanje života. Geološki je Zemlja takođe evoluirala, kao što je i biološki. U različitim fazama i u svakoj fazi su se dominirale nekakve vrste geoloških struktura sa različitim elementima i šta se dogodilo s tim elementima zavisi i je u direktnoj vezi kako je u stvari i koji oblik života je u stvari evoluirao. Zemlja je takođe jedan, i planete u principu, pogotovo ove neke zemljine veličine, vrlo aktivan, naročito bila pri početku svog nastanka, vrlo aktivan sistem. Nama se čini kao da je nešto onako, ali nije. To što mi vidimo ovde na površini zemljinu koru je vrlo mali zapravo sloj. Ne mnogo deblji od biosfere. Sve ovo ostalo rezultuje opet vrlo zanimljivim termodinamičkim karakteristikama koje se onda odražavaju na karakteristike hidrosfere i svega što se na atmosfere i svega što se događa na samoj površini, to je toga kako se život zapravo razvije i kako evoluira. Nećemo mi će da idemo u detalje toga, ali samo mogu da vam pomenem zašto je to toliko važno. Pa, zato što vam opet trebaju vrlo specifični uslovi. Trebaju vam uslovi gde ćete imati neke gasove koji su ključni, elemente gasove, ključni za nastanak živog sveta koji će da se oslobode u stvari iz minerala, odnosno iz stena, da kažem. Neće biti vezani u njima. Morat ćete da imate takođe, da bi nastao recimo ugljen dioksid u jako velikim količinama, koje je Nurkić malo pre pomenuo, to će takođe zavisiti od sastava stena, da li će se osloboditi kiseonik ili ne, i vezati za ugljenik, za organsku materiju, i u kojoj meri imate, kako se kaže na srpskom, volatiles, ima neki prevod, zgodan. Pa, nestabilni, da, nestabilni elementi, koji će onda da uđu u sastav tih osnovnih elemenata života. Znači, kosmološki uslovi, fizički uslovi, sad dolazimo do onoga od čega se život u stvari sastoji na molekularnom nivou. Znači, koji su to osnovni elementi, kako su oni povezani, ti elementi, u šta, koju vrstu molekula, aminokiseline i nukleinske kiseline, za koje ste svi naravno čuli. Osnovni elementi i to, pretpostavljam, znate. Vodonik, fosfor, azot, kiseonik. E sad, po čemu su ti elementi karakteristični? Svaki ima neku karakteristiku koja ga čini pogodnim
za formiranje molekula koji, od kojih se sastoji život i da život može da radi sve ono što radi, da se replicira, reprodukuje, kreće, razmenjuje energiju uspešno sa okolinom i tako dalje. Neki su vrlo reaktivni, kao što je recimo voda ili kiseonik, neki su vrlo inertni, to je potrebno. Molekulima neki omogućavaju vrlo raznovrsne reakcije, kao što je ugljenik, i takođe moraju da budu sve prisutni. U nekom trenutku su morali da postoje u određenoj kritičnoj količini na Zemlji. Kao recimo što je voda pala s neba na asteroidima, da tako kažem, molekuli vode, tako su i ovi drugi na različite načine dospeli na Zemlju, ili odozdo ili odozgo, i u nekom trenutku se ta količina i distribucija, što je takođe važno, stabilizovala. I onda su mogli da se formiraju molekuli za koje znamo da predstavljaju osnovne elemente molekularne od kojih se sastoji sav živi svet, kao što su recimo aminokiseline, koje imaju tu pogodnu mogućnost da formiraju dugačke lance i da na taj način formiraju proteine od kojih se sastoje tkiva, ovo od čega se mi zapravo sastojimo, i da se sklupčaju na određeni način. To, inače, sklupčavanje je jedno od ključnih pitanja u savremenoj biologiji, na koji način dobijete od ovoga ovo, i od toga se onda različite vrste tkiva razviju. To je, naravno, jedan dosta komplikovan i relativno precizan biohemijski proces koji je evoluirao tokom jednog dugačkog perioda. Drugi bazični element, ovo je jedna od karakteristika, kasnije ću vam nešto reći. Znači, ovo su elementi koji nam izgledaju kao nekakvi nužni elementi ili nužne karakteristike. Međutim, postoje i karakteristike koje ne izgledaju tako nužno, izgledaju kao nekakav produkt potpune slučajnosti. Jedan od tih elemenata je takozvana hiralnost, ili ti, hajde kažemo, levorukost ovih aminokiselina. Potpuno iznenađujuća i bizarna na prvi pogled, na drugi pogled i ne baš. Drugim rečima, sve aminokiseline od kojih se sastoji živi svet, sve vaše aminokiseline, sve aminokiseline životinja, svih, gde god se tkivo sastoji od aminokiselina, su takozvane levoruke aminokiseline. Levoruke aminokiseline imaju nešto drugačije, ovo je moj nevjerojatno sofisticirani model hiralnosti aminokiselina. Znači, ako zamenite ova dva, recimo molekule zeleni i narandžasti, i obrnete ih, dobit ćete sliku u ogledalu ove aminokiseline. Ova aminokiselina neće da se druži sa svojom ogledalskom slikom. Naoko nema nikakve razlike, samo je u pitanju prostorni raspored. Kao levoruka i desnoruka aminokiselina, koja radi sve levom rukom, a radi desnom. Međutim, one ne interaguju međusobno. Ili vrlo teško interaguju, neće se vezuju kada su već deo organizma. Drugim rečima, samo levoruke su uspjele da se ugrade u živi svet. Nauka je vrlo bizarna karakteristika. To nije samo slučaj sa aminokiselinama, u stvari je slučaj i sa šećerima od kojih se sastoje drugi elementi, odnosno nukleinske kiseline, što stvar čini još interesantnijim. Kasnije ćemo preći, ali hoću da vam kažem, to je jedna od karakteristika koja na prvi pogled uopšte ne izgleda nužno. Ovo je okej, okay, ovo izgleda dobro, sad moraju da naprave nekakve lance, pa da se od toga sklupčaju i naprave nekakva tkiva, recimo, osnovne ćelije tkiva i tako dalje. Ali mislim, zašto nisu recimo sve desnoruke, a ne levoruke? Jedno, ovo zapamtite, nećemo dalje sad ništa o tome. A drugo su nukleinske kiseline koje se sastoje od takozvanih nukleotida. Ne moramo sada se bavimo detaljnije karakteristikama njihovim hemijskim. A ribonukleinske kiseline i dezoksiribonukleinske kiseline, ako ima ribozu, ako nema ribozu, su nukleinske kiseline koje su opet u tom evolutivnom procesu
došle do toga da budu u stvari glavni elementi među nukleinskim kiselinama u strukturi živih organizama. Da li su nastale od nekih manjih nukleinskih kiselina ili nukleotida, kako su nastale, je deo zapravo tog pitanja o poreklu zapravo života. I ne samo to, da li su morale baš ove nukleinske kiseline da pobede, da kažem, u evolutivnoj trci? Da li one imaju jedine, zadovoljavaju sve uslove koji su nam potrebni za formiranje živih organizama i njihove evolucije? Ili je moglo nešto drugo da bude po sredi? Zato je u stvari ključno, kad razmišljamo o tome šta je život i u molekularnom sastavu, važnije je u stvari da razmislimo o uslovima koje omogućavaju dati molekuli. Šta su ti uslovi, generalno govoreći, da bismo onda mogli da vidimo koliko mogu da variraju ti uslovi? Šta su onda ti molekularni uslovi? Šta moraju da obezbede? Moraju da obezbede reprodukciju. Znači, ono beslovesno širenje života u biosferi, nezaustavljivo, moraju da obezbede evoluciju, one male promene i nasleđe sa onim malim izmenama, moraju da budu relativno stabilni. Znači, ne možete da imate nukleinsku kiselinu koja će da vam se raspadne, da tako kažem, pri svakom malo većem termičkom potresu ili pri interakciji sa nekim drugim. Jer treba da bude relativno stabilna, ne prestabilna, zato što mora i da se, mora i da mutira malo. Mora takođe i da ima određenu fleksibilnost, da se otkinu određeni delovi, ne bi li se onda tamo negde kopirali, to jest ne bi li se organizam reprodukovao. Znači mora da bude, da to nazovemo metastabilan, relativno stabilan molekul. Moraju da budu i relativno kompleksni. Vidjet ćemo i zašto. Zato što moraju da nose određenu vrstu strukture, informacije o određenoj strukturi, koja će onda da omogući repliciranje tog istog molekula. S obzirom da su dosta veliki, da bi to omogućili, moraju i da imaju mehanizam za popravljanje. Nešto se često zaboravljaju, stvari ključno. Čim imate posla sa većom strukturom, on krene se kvari, hteli vi to ili ne. Znači, morate da imate odmah polako i mehanizam koji popravlja zapravo tu strukturu. Znači, ovo su neki uslovi, ako nabrajamo, ima ih još, verovatno, ali ključni, upadljivi uslovi, molekularni, koje vaš molekul, od koga vam se život sastoji, mora da zadovolji. A prvi taj, znači, reprodukcija, evolucija, na neki način molekul mora da se da bude u mogućnosti da se replicira, ta njegova struktura, za početak. Da bi još došli do reprodukcije poput, ne znam, ljudske reprodukcije. Sad, svi znamo kako to izgleda u slučaju DNK. Ova dva upletena spiralne strukture i onda se one u nekom trenutku na vrlo određeni način raspletu i kodiraju tamo istu tu strukturu, ne istu, sa manjim izmenama, ali nešto što je strukturalno jako nalik zapravo ovom molekulu. Znači, mora da postoji nekakav moment samo replikacije na molekularnom nivou. Druga stvar koja je isto toliko važna i bez koje u stvari ne bi moglo da bude evolucija, ovo se odvija vrlo sporo. Sve se u stvari na molekularnom nivou odvija jako sporo, svi ovi procesi bez takozvanih katalizatora ili ti ubrzivača. Znači da dosolite nekim drugim molekulom taj proces koji se onda ubrza 10.000 puta. I onda možete da imate zapravo nekakav u nekom vremenu koje mi vidimo, kako se organizmi u stvari razvijaju i repliciraju, dovoljne brzine taj proces. Isti taj proces, ali se ubrza. I ne samo to, evo samo sekund, nego morate u nekom trenutku, što je još povoljnije, da imate autokatalizu. Znači, da sam vaš molekul
ili neki deo tog molekula može u stvari da služi kao taj ubrzivač reakcije. Kasnije u evoluciji su to takozvani enzimi, zapravo određena vrsta proteina koja je to uspela da radi. Enzimi su ključni za funkcionisanje, recimo, našeg organizma. Ali to je nešto što u stvari relativno brzo morate po nastanku života da imate. Vidit ćemo da po nekim teorijama to se dogodilo odmah, u prvim koracima zapravo nastanka, ova autokatalitički taj moment. Kako ko? Ne. Zapravo svi ti procesi ne mogu da se odvijaju bez njihovog prisustva. Tako je, da. Tako da nije samo taj aspekt ubrzanja, nego i sinergističnog dela. Jeste, oni imaju i određene funkcije zapravo, kao proteini, s tim što naravno sve ono što mi sad posmatramo u živom svetu su vrlo kasni produkti evolucije. Vrlo jedna rafinirana mašinerija kompleksna, gde enzimi, mislim, svi imaju različite multifunkcionalne, da tako kažem, neke uloge. Tako da i enzimi, mislim, nisu samo ubrzivači, ali hoću da kažem da je to jedna ključna karakteristika molekularna, bez koje u suštini teško možemo da zamislimo. Pitanje je da li je tako, ali ovakav život zapravo teško možemo da zamislimo dobro. E sad, DNK, ta ideja o tome da je relativno, znači treba vam neka onako, ona Goldilocks, znači ova, kako zove, zlatokosa moment u stabilnosti, da ne bude previše krut molekul, a da ne bude ni suviše nestabilan. Znači, ne inertan, kao što su u nekom smislu, recimo, proteini, mora da bude strukturiran, ali i ne previše strukturiran. Na tu ideju je, došli su ljudi, bili tu negde 20-ih, 30 godina, kad se još nije znalo koji je osnovni molekularni nosilac naslednih karakteristika, koji je u stvari osnovni nosilac zapravo i evolucije u nekom smislu, evolutivnih promjena. Na tu ideju su došli razni, bili 20-ih, 30 godina, ali Erwin Schrödinger je u svojoj knjizi relativno čuvenoj What is Life? The Physicist's Point of View. Na jedan način tu negde tokom Drugog svetskog rata zapravo definisao, zapravo razmišljao je o osnovnoj jedinici molekularnoj živog sveta kao fizičar. Razmišljao o strukturi. Kakva zapravo ta struktura treba da bude? Onako transcendentalni argument, što bi rekli filozofi. Znam šta mi sve treba i onda ću iz toga nekako da izvedem uslove te ključne molekularne za ono sve što mi treba. I onda je na osnovu toga došao u stvari do ideje o metastabilnom, praktično je opisao kako treba da izgleda taj molekul fizički gledano i izvršio jako veliki uticaj na celu generaciju fizičara u to vreme koja je onda počela da se bavi molekularnom biologijom i rezultat toga je bio zapravo otkriće strukture i funkcije molekula DNK. Ljudi kao što su i Crick i Watson i Delbruck i ko je još bio nekoliko. Cela ta generacija po njihovim kako da kažem, sećanjima, ovo je bila ključna zapravo knjiga koja im je promenila život. Ima takvih knjiga u istoriji nauke. Vrlo onako izbaždarena za biolog, znači predstavim je taj nekakvu ideju koju bi imao fizičar o osnovnom nosiocu naslednih karakteristika molekularnom, ali, kako da kažem, u svetu biologije. Vrlo i retorički vrlo zanimljiva knjiga. Vrlo kratka i preporučujem, ako niste pročitali, da pogledate. Jedan od onih inspirativnih knjiga je uvek inspirativ, kao i Gaja, recimo, isto kao knjižice od ni 100 strana ili koliko možda, stotinjak i ova. Ali onako vrlo inspirativne knjige. Mislim, to su neki ključni momenti u nauci koji onako obrazuju celu generaciju, da tako kažem, i gurnu u određenom smeru. Mislim, malo je pretjerivanje, ali u suštini ne mnogo. Takođe, taj vaš molekul mora da bude i relativno kompleksan.
Šta to znači i zašto mora da bude kompleksan? Mora da bude kompleksan, ne bi li preneo tu, u stvari, informaciju, ne bi li mogao da zapravo na neki način realizuje tu informaciju u svojoj strukturi i da je onda prenese. Šta znači sad, kako da definišemo tu, šta znači kompleksno? Mislim, sve je kompleksno relativno govoreći. Međutim, u jednom vrlo specifičnom, ovo je jedan način da se definiše kompleksnost. Možda kompleksnost u smislu da postoji neka, kako bih to rekao, pravilnost uvek kao takva i da može da se realizuje kao takva uvek, da ne postoje promene. Jeste, znači mora da bude dovoljno kompleksna struktura, ali onda moramo da imamo način da je zapišemo na neki kraći način. Znači, da se razvije nešto vrlo komplikovano, ali što u stvari nije komplikovano ako možemo ga zapišemo na taj određeni način. Ako ne možemo da ga zapišemo na taj određeni način, onda u stvari ne možemo ni da imamo taj skraćeni kod, što je u stvari za taj kompleksni molekul koji hoćemo da proizvedemo. Mislim, ta debata cijela o kompleksnosti je vrlo široka u raznim oblastima, onako preseca se i u matematici, u kompjuterskim naukama. Ovo je jedan od načina. Ali je to najbolji način da definišemo kompleksnost u biologiji, je veliko pitanje. Ali je zgodna za početak. To je takozvana Kolmogorovljeva kompleksnost. Njegova ideja je sledeća. Sistem je, kako da kažem, neosvojivo kompleksan ako mi ne možemo da strukturu zapišemo. Ako zapis naše strukture ili opis te strukture ne može da bude kraći od same strukture. Ove ovde niz simbola ja ne mogu u stvari razumljivim jezikom da tako kažem da zapišem. Znači moram da ga ponovim sa ovaj niz simbola. Ja ne mogu da dojavim nikome šta, kako da razvije ovu celu strukturu, sem da mu ponovim celu ovu strukturu. Da mu je predočim. Ovu strukturu mogu da zapišem ako napiši A, B 15 puta. Znači, sa ovim malim, ovim malim brojem slova ja mogu da kodiram celu ovu strukturu, ukoliko, naravno, već imam određeni jezik, određena pravila koja sledim i mogu da deskripciju obavim na ovaj skraćeni način. Ovde to ne mogu da uradim. E, taj naš kompleksni molekul mora da bude dovoljno kompleksan, suštini sistem molekularni, da može da uradi nešto ovako. Može na neki način da kodira mnogo veću, fizički, molekularno, veću strukturu. To je vrlo jedan zahtevan moment, da tako kažem, koji se dogodio, i to je opet nagradno pitanje, kad se dogodilo ovo u evoluciji? Kad se pojavio kod i šta to tačno znači? Da ja mogu da biohemijskim procesima kodiram zapravo kompleksnu strukturu i da je prenesem onim cepanjem, replikacijom molekula. To je već vrlo zahtevno. I onda kad uzmete, ne znam, tamo udžbenik iz molekularne biologije, vidjet ćete niz procesa koji u stvari obavljaju ovu vrstu kodiranja, vrlo onako preciznih, specifičnih, ingenioznih procesa koji se razvili polako tokom evolucije. Zahvaljujući katalizatorima, razvili su se i odvijaju se mnogo brže nego što bi inače. E, imali ste pitanje? Da, za strukturu. Kao na ovom primjeru, DNK je izgrađeno od 4 nukleotida. Da. Adenin, citozin, guanin i timin. Dakle, moguće je relativno jednostavno. Mislim, 4 nukleotida kao u ovom gore prvom redu. U drugom redu vidite da tu ima mnogo već slova, to je već kompleksno na nekom višem nivou. Takođe, ta četiri nukleotida zbog toga je mogućnost da ukoliko dođe do mutacije prilikom aplikacije izmene, neće da bude neka fatalna greška da će tu da se stopira i može da bude prihvatljivo. To je ovo. Da. To je ovaj moment. Zato sam vam dao onaj deo iz udžbenika Nikole Tucića i Biljane Stojković, Eigenov ciklus. Jer ovaj molekul ne sme ni da, mora da bude određene, ovaj vaš kod, mora da bude određene strukture
i mora da bude određene minimalne strukture. Ako je manje od toga, nećete imati mogućnost popravljanja te informacije. Andrej. Pa, sad dodam dva komentara. Znači, prvo ovo za kod, tih četiri slova koja se koriste u kodiranju daje 64 kombinacije. Međutim, tih 64 kombinacije koje mi možemo da iskoristimo da bismo kodirali za aminokiseline, neke aminokiseline imaju više mogućnosti, znači više kodona određuje isto aminokiselinu. Recimo, pokazuje se da to je iz razloga što prva dva mesta u kodonu su relativno fiksna, dok treće omogućava da aminokiselina, to je da se RNK koja nosi aminokiselinu, ne vezuje čvrsto za to treće mesto. S jedne strane omogućava mutaciju, s druge strane je problem što ako imamo previše mutacija, može da nastane greška u kodiranju. A onda treba da imamo i u vidu, recimo, za ovakve, za informacijone strukture. Znači, ako već imamo tu tendenciju da posmatramo žive sisteme kao nešto što nosi neku informaciju, da svoje znanje o informacijonim sistemima sad počnemo da primenjujemo, onda treba da imamo u vidu da za kodiranje treba takođe da imamo nešto što čita taj kod. Znači, ako kažemo napiši AB 15 puta, moramo da imamo neki stop, moramo da imamo neki brojač. Znači, recimo, ako to kodiramo u nekom programu, mi imamo komandu koja kaže kada stigneš do 15. ponavljanja ti stani. Znači, sad nije samo to da mi skratimo informaciju, ima jedan tu dodatni deo što mora da postoji neki program, znači u koji se to kasnije učitava, izvršava, kontroliše i tako dalje. Znači nije samo to je jako dobro, da. To je jako dobro i generalno poenta zato što sve ove, zato sam rekao, ovo je jedna vrsta da se objasni definiše kompleksnost koja dolazi iz teorije komputacije u suštini. U kojoj meri je pojam informacije kodiranja, kompjutacije, u kojoj meri je on zgodna metafora, a u kojoj meri je on doslovno takav u samom, to je otvoreno pitanje. I sve zavisi, mislim, sve zavisi i od cilja šta mi hoćemo postignemo, zapravo kad recimo manipulišemo živim organizmima, da li je to dovoljno dobra paradigma ili nije. Drugo, kako tačno razumemo kompjutacije. Tako da, tu već dolazimo do vrlo otvorenog kako je polja i niza pitanja, ali sad vrlo lepo možete da vidite šta uzbuđuje biologe. Znači, čim smo došli do koda, to je moment kad se oni pale. Zato što to jeste zapravo nekakav u evoluciji, nekakav moment za koji možemo nedvosmisleno da kažemo da je to ključna karakteristika, jedna od ključnih, ali ključna karakteristika života. Sve pre kodiranja da li je život je otvoreno pitanje. I ljudi će imati različite ideje. Kad dođemo do ovakvih, do ovog momenta i funkcija, tu će onda konsenzus biti ovo je život. U suštini kad imate kodiranje i prenošenje informacija i reprodukciju na taj način, replikaciju, e, to već možemo da kažemo da je život. Na koji način se to dogodilo i kad se pojavio, je otvoreno pitanje, naravno, i jako teško pitanje. Ali to je neka karakteristika oko koje će se manje više svi biolozi složiti da je to nekakav nedvosmisleno tačka gde. I nije ni slučajno, naravno. Svi uslovi su već tu, da tako kažem. I molekularni, i kompleksnost molekularna dovoljna, i može da se događa reprodukcija dovoljno, može da se inkodira zapravo informacija i da molekularne interakcije mogu da vam obezbede zapravo kodiranje. Sad, ono što je zanimljivo u vezi pitanja o poreklu ovog života, mislim, svi ti mehanizmi o kojima govori, ovaj mehanizam popravljanja, to je takođe, ovo što je Andrej pomenuo, da vi u stvari morate da imate mehanizam i zaustavljanja čitanja informacije kao u Turingovoj mašini zapravo, da imate pravilo kad se zaustavlja zapravo informacija da je očitavate, onda morate da imate mogućnost i da je popravite.
sva ta mašinerija koju mi sada vidimo je rezultat više milijardi godina evolucije. Znači, mi vidimo sada kad biolozi krenu da u laboratoriji analiziraju delove interakcije između tih delova molekularne mašinerije koja kodira i na taj način prenosi karakteristike, reprodukuje organizme i tako dalje. To je jedna vrlo, vrlo pozna faza u većini organizama koji sada postoje na Zemlji, evolutivna. Vrlo kompleksan mehanizam koji je nadograđivan i nadograđivan. Ono što je vrlo nezgodno je što nas zanima zapravo nešto mnogo redukovano u odnosu na to. I sad pitanje šta je to i do koje mere može da bude u stvari redukovano. Koliko toga mi možemo da oduzmemo da bismo u stvari i dalje imali živi organizam koji ima, zadovoljava sve ove osnovne funkcije i sve ove osnovne uslove. Zato je pitanje o poreklu života i o tim prvim oblicima života u stvari vrlo komplikovano. A, naravno, još jedan očigledan moment i uslov je da vam omogući zapravo molekule evolucije, ali to smo već sad manje više i načeli u nekim grubim crtama. I pitanje je koliko u stvari ta kompleksna, to je upravo što sam rekao, koliko mora da bude minimalno kompleksna ta molekularna mašinerija. Vidit ćete da neki teoretičari smatraju da je nešto poput RNK, ribonukleinske kiseline i proto-RNK, zapravo dovoljno. Zato što on već ima mogućnost, taj rani molekul, autokatalize, koja je ključna iz par razloga i što već može u stvari da kodira informaciju i da je onda dalje prenosi. I zato je to jedna od najmoćnijih teorija i ubedljivih u teoriji života, onako se zasniva baš na tom molekulu kao tom minimalnom molekulu kada u stvari na neki način počeo život. Da li je to tako je naravno kontroverzno i drugih teorija. A drugo, po pitanju drugih uslova, kao što su hemijski ili termodinamički, je opet pitanje šta je najmanja jedinica i u kom okruženju. Okej, ovaj molekul, ali u kom okruženju? Da li su vam potrebni specifični termodinamički uslovi? I zapravo jesu, vrlo specifični. Sad već znamo i koliko specifični. Još jedna stvar. To što god da vam je nastalo kao prvi molekularni element, mora i da se replicira relativno velikom brzinom. Zapravo, ispostavlja se ne može bilo koje, mora eksponencijalno zapravo se replicira u nekom trenutku. Inače, to ćemo isto malo kasnije videti, neće u stvari moći da počne uopšte onaj darvinistički evolutivni proces. Ako je, recimo, ne znam, neki niži oblik, manji oblik replikacije. Dobro. E sad, tu dolazimo do, mislim, već smo ušli u ta pitanja. Šta je bila ta najmanje kompleksna moguća mašinerija, da li je to dovoljno? Da li je uopšte molekul ovaj prvi? Možda je neka hemijski kompleks koji je zapravo bio protometabolizam, zapravo bio prvi. Jer je produkovao se i onda se tek izdvojila ova rafinirana molekularna mašinerija kako sad vidimo. I tih teorija. Dobro. Znači, u suštini dolazimo do pitanja o tome šta je u stvari život bio. Da nije. Ovo su sve neki uslovi koje smo definisali potrebni za ono što nazivamo životom, kako ga mi sad vidimo i prepoznajemo. Kad krenemo u tu prošlost od nekoliko milijardi godina, vidjet ćemo da tu postoji nekoliko osnovnih, opet, aspekata. Ovo je moj omiljeni stavka, stromatoliti, to je u suštini prva izgledna evidencija o najranijim ili vrlo ranim oblicima života. Abiogeneza je ideja, prvo dosta stara ideja, o tome da se iz nežive materije
razvila na neki način. Živa materija u antici smo imali u jednom naivnom obliku i kod Aristotela, koji misli se neke jegulje razvijaju iz neživog sveta, a idu do 19. veka da, recimo, ne znam, truljenje se događa zato što se crvi formiraju iz opet nežive materije, muve i tako dalje. Do Pasterovih eksperimenata je to i dalje bila živa teorija. Čak za viruse 30. godina biolozi, recimo, vodeći biolozi su smatrali, recimo, da su možda virusi nastaju iz nežive materije i dalje, 30. godina 20. veka. Međutim, ovo je jedna druga varijanta te teorije, da tako kažem. Znači, da kako na samom početku od nežive materije nastaje živa materija. A šta je evidencija za prve oblike života? Koje vrste? Kakve uzorke uopšte možemo da imamo? I na koji način mi u stvari možemo da razmišljamo o tim prvim oblicima života? S obzirom da je evidencija vrlo tanka, da tako kažem, iz prostog razloga što život nastaje i vrlo brzo nestaje i tragovi postojanja njegovog vrlo brzo nestanu. Prosto se raspadne u svoje osnovne elemente koje smo tamo videli i to se najčešće nekad malo nešto ostane. Znači, sve ove teorije o tome šta je život bio i kako je nastao se zasnivaju na vrlo, vrlo minimalnoj u suštini evidenciji. I otud je vrlo važno na koji način teorija prihvati i modelira zapravo moguće scenarije na osnovu te evidencije. To je ono što je zajedničko, recimo, sa arheologijom, paleontologijom, kosmologijom, ovoj oblasti biologije, da u stvari je ključno razviti različite alternativne teorije na osnovu tih malih uzoraka, koje su plauzibilne na osnovu naših najboljih teorija u biohemijskih, ajde kažemo, hemijskih, fizičkih, ali otvara zapravo sve te mogućnosti koje možemo da modeliramo. Kako se to modelira, to će Andrej da vam kaže na vežbama, bar jedan aspekt. Znamo, ovo je u suštini najproučavaniji deo, da tako kažem, evolucije prirodnom selekcijom, razvoja živog sveta. Jedan element koji nije donedavno bio u stvari tako prominentan u razumevanju toga šta je u stvari život bio, to su katastrofalni događaji poput pada udarca asteroida u Zemlju i posledice koje to ima na živi svet. I mogućnosti da u suštini život možda usled tih katastrofa u potpunosti nestaje i ponovo nastaje na Zemlji. Ta teorija nije neplauzibilna, zapravo je plauzibilna. Da je život imao više početaka, zapravo, usled tih katastrofalnih nestajanja života. I jedan opet moment u evoluciji, to su te velike eksplozije kompleksnosti, raznolikosti života, kao što je najčuvenija kambrijumska eksplozija. U ranom periodu je takođe možda bilo ovih skokova u kompleksnosti. Kako su oni izgledali, da li su postojali, u kojoj meri, je stvar opet analize koja ima veze sa ovim početnim uslovima zapravo nastanka života. I onda ćemo kratko i da kažemo nešto o samim teorijama o poreklu života koje moraju da se izjasne o svim ovim elementima ili koje se fokusiraju na neke od ovih elemenata i bar do sada su se fokusirale i na sve one uslove koje smo pobrojali, bar do sada su se fokusirale na neke od uslova, ali u suštini sad već toliko znamo da bi svaka opsežnija teorija, bolja teorija o poreklu života morala u suštini da se izjasni o svemu ovome i o svim onim uslovima. Da tako kažem, ako želi da bude plauzibilna
i privlačna, da se tako izrazim. E sad, stromatoliti. Šta su stromatoliti? To su, da se ne vidi u stvari lepo, malo je mračno, ali vidite ove male ovako tragove, kao od godovi. To naravno nisu godovi, to su slojevi prvih oblika života koji liče na sadašnje oblike koji su opstali u nekoliko modifikovani evolucijom, ali ne mnogo. Iste takve tragove izumrlih stromatolita možemo da vidimo na morskoj obali, kao što možemo da vidimo na ovim po 2, 3, 3,5 milijarde starim godina starim stenama. Znači, ovi tragovi su maltene sa velikom izvesnošću, jer ništa drugo ne pravi takve tragove, zapravo fosili prvih oblika života. Šta god da su, to su bile nekakve kolonije nečega, sad čega tačno, naravno, možemo samo da spekulišemo, ali to su prvi oblici života, to jest evidencija koju imamo fosilna prvih oblika života, najstarijih oblika, bilo ih je verovatno i pre toga, ali još uvijek nismo našli ili možda i ne postoje zapravo fosilni ostaci. Ovi ovde konkretno su stari negde oko 2,5 milijarde godina. Ovi. U muzeju prirodne istorije na Oksfordu. Ima još starih, najstariji su, koliko se sećam, pronađeni relativno nedavno u Australiji. Nekih 3,5 milijarde ili tako nešto. Znači, to vam je. Nema mnogo bolje od toga što se tiče evidencije. Tako da arheolozi, kad kažu da imaju lošu evidenciju, ovo vam je to otprilike. I sva teorija o postojećem životu i onda morate napraviti teoriju o nastanku života. Jedna od osnovnih, mislim, pobedila je tokom 20. veka, bilo i drugih teorija, kao što je panspermija, ali teorija abiogeneze je u suštini vrlo brzo prihvaćena kao generalni teorijski okvir nastanka života na Zemlji. Znači, ideja da sve one fizički i hemijski uslovi koje sam nabrojao na Zemlji, uz ili momenat sreće ili nešto drugo, nekakve tendencije, kako da kažem, atraktorske ka nastanku kompleksnih molekula, kakvi su molekuli od kojih sastoji život, dovode do stvaranja, znači, tih osnovnih elemenata života i onda, naravno, funkcionalno živog sveta. Ta teorija u ovom obliku, u novom, u stvari je dosta nova, nekih stotinja godina. I ova dva biologa su najzaslužniji možda za taj prvu neku iteraciju te teorije, Haldane i Oparin, nezavisno, vrlo dva čudna lika, inače, po svim pitanjima. Za Oparina ste vjerojatno svi čuli i radili ono kao ona prva čorbica hemijska iz koje je izašao život na neki način. Naravno, on je to dosta preciznije zapravo definisao u ovoj svojoj čuvenoj knjizi. I Haldane je nezavisno imao vrlo sličnu teoriju, onda su se oni videli i družili i tako. On je bio veliki marksista, onako aktivista, a Oparin je bio jedan od sivih eminencija sovjetske nauke u to vreme. Znači, to je generalni nekakav okvir. E sad, kad se traži evidencije za takav okvir, kao što rekao, ona je vrlo oskudna, s prostog razloga što je život takve prirode da ne ostavlja mnogo tragova. Uzorci, uvek je pitanje, zavisno od toga, mislim, uvek su eksplicitno, kad tražite evidenciju, niz teorijskih pretpostavki već uključeni u to šta vi zapravo tražite kao evidenciju. To je vrlo očigledno u slučaju ovih teorije. Ovo je jedan od meteorita, čuveni Murchison meteor, koji je pronađen beše u Australiji takođe, koliko se sećam, na kome su pronađeni ostaci velikog broja aminokiselina. Do tada nije bilo baš jasno da li aminokiseline u stvari postoje u interplanetarnim
telima ili van zemlje. Međutim, ovaj komad kamena je pokazao da nedvosmisleno postoje. Kakve su to aminokiseline, da li su slične ovima koje imamo na zemlji, je drugo pitanje. Još uvijek je stvar analiza i debata, ali morate prvo da znate šta ćete da tražite. Znači, zanima vas recimo osnovni elementi aminokiseline. Da li ima aminokiselina van zemlje, da li su one stigle ovim bombardovanjem ili su nastale zapravo iz osnovnih elemenata na zemlji. Znači, vama trebaju u stvari kao nekakva evidencija za plauzibilnost vaših pretpostavki u teorijama. Ovo je mnogo dalje. Mislim, kad fizičari rade eksperiment, oni ne traže to uglavnom. Oni traže vrlo konkretno svojstvo koje mogu da kontrolisanim, znači variranjem različitih parametara da proizvedu i da ga posmatraju. Ovo je drugačija vrsta hendlovanja evidencije i evidencije. Možete da izvodite i eksperimente, ljudi naravno izvode eksperimente, ne bi li testirali teorije o prirodi života. Ovo je čuveni eksperiment, aparatura čuvenog Uri Millerovog eksperimenta koji je izveden tamo 60. godina. Jedan ambiciozni mlađi postdiplomac, doktorant, je rekao sad ću ja da vidim te teorije abiogeneze. Mislim, zašto mi ne izvedemo eksperiment, pomešamo elemente, stvorimo uslove u kojima je život plauzibilno, koliko znamo, mogao da nastane, da imamo da ćemo da dobijemo nešto zanimljivo. I onda je dobio gomilu aminokiselina. Analiza, u stvari, aminokiselina naknadna, obavljena pre 5-6 godina njegove originalne aparature, je pokazala da dobio mnogo veći broj aminokiselina nego što je i znao u to vreme. Bilo je nekoliko tih posuda, zapravo, u kojima je izveo eksperiment. I pokazalo se da je to zapravo jedan plauzibilan element teorije. Naravno, kasnije je dovedeno u pitanje i po svoj prilici atmosfera kako je on stvorio u ovom sifonu, zapravo verovatno i nije bila atmosfera, takozvana reduktivna atmosfera, kakva je postojala u prvim danima života kad god da je on nastao. Ali u principu ti eksperimenti su eksperimenti koji se tiču plauzibilnosti uslova. To je ono što možete u suštini da uradite. Kao i kad tražite evidenciju, vi tražite nekakve plauzibilne tragove onoga što ste negde zapravo postulirali. I time zapravo istražujete razne mogućnosti toga šta je u stvari život mogao da bude u tim prvim danima, da ne kažem milionima godina. Odnosno pravite modele hemijske, numeričke i teorijske. Odnosno eksperimentalne numeričke. Možete radite numeričke eksperimente, vrlo važno zapravo sredstvo, i možete da imate teorijske zapravo modele. Sve to zajedno, ako imate dovoljno sredstava, bilo bi idealno. Takođe, vrlo moment važan u tome šta je u stvari život bio, kada je mogla da se pojavi darvinistička evolucija, kada su tačno bili uslovi zadovoljni da se pojavi darvinistička evolucija, jer ste morali da imate reprodukciju sa tim izmenama, morali ste imati nešto nalik mutacijama, da bi uopšte moglo da postoji selekcija te vrste. I šta to tačno znači u tim prvim danima života? Danima figurativno, naravno, kad kažem. Drugo, vrlo važna razlika između reprodukcije i replikacije. Molekuli, znači replikacija, ako, recimo, smatrate da je RNK ili nešto poput RNK prvi element života, koji je mogao onako da sam u pogodnim uslovima obavlja te osnovne funkcije životne, da dođe do reprodukcije, autokatalize i tako dalje.
postoji razlika između proste replikacije molekularne između reprodukcije. Baš zato što nemate izmene kad je u pitanju replikacija, koje su ključne u stvari za prirodnu selekciju. Znači, to je jedna siva zona, onako vrlo intrigantna u teorijama o životu. Drugo pitanje, kad je tačno sve to moglo se desi? Termodinamički uslovi, znači, koja temperatura, da li je onih 400 stepeni, da li moglo u ledu? Kada su molekularni sistemi koje smo karakterisali tačno zadovoljavali sve te uslove, fizičke, geološke, biohemijske? I naravno, nagradno pitanje je kada se pojavljuje kodiranje i kako je ono tačno izgledalo. To je taj moment koji nas zaista zanima. I da li je ovaj protomolekul, recimo, bio zaista dovoljen u tom trenutku? Još jedan bitan moment, znači, abiogeneza, priroda evidencije, eksperimenata, modela, darvinistička evolucija i tajming, da tako kažem, tih molekularnih uslova, drugih uslova za molekularne komplekse. Ovaj moment je vrlo važan, pogotovo što je ono bombardovanje, ako se sećate, bilo u toj meri zapravo ključno u prvom periodu nastanka života, a to su zapravo katastrofalni događaji poput udara asteroida. Poslednjih 500 miliona godina ovo su vam neki katastrofalni glavni događaji. Svi znamo, naravno, za nestanak dinosaurusa, a međutim, gde je nestalo verovatno nekih 90% života, praktično, po svemu sudeći, celokupna površina, najveći deo površine Zemlje bio potpuno spaljen. Bukvalno izgoreo, goreo i izgoreo. I onda sve što je preživelo zapravo je uspjelo se sakrije i kasnije raznožava u Zemlji. Vrlo mali procenat vrsta zapravo. A to i nije takva retkost, ako pogledate ove glavne katastrofe, recimo. 450 miliona, 375, 250, 66. To što nije nedavno udario asteroid uopšte ne znači da to nije u geološkom vremenu i uopšte vremenu, evolutivnom vremenu. I potpuno je zapanjujući nivo do kog, nivo destrukcije tih događaja. E sad, ako se sećate, postojalo je mnogo više tih bombardovanja u ranoj fazi nastanka zemljine kugle i verovatno nastanka života. Oni su bili mnogo češći i mnogo zapravo violentni. I onda se postavlja naravno pitanje, dobro, da li je moguće da je bilo mnogo većih totalnih izumiranja tih prvih oblika života tokom onog nestabilnog perioda u sunčevom sistemu? Što onda dovodi do mogućnosti da su postojali više početaka, ne jedan početak života. Drugim rečima, možda se sastave uslovi, dođe do te neke konvergencije uslova, nastane nešto što je prvi korak i onda dođe do uništenja i tako dalje. Prvo se pojavio nedavno vrlo jedan rad Krakauera i njegovog koautora. On inače radi na onom institutu Santa Fe za kompleksnost. Da ću vam pročitati, vrlo zanimljiv i vrlo transparentan zapravo abstrakt. Oni upravo razmatraju tu te plauzibilnost te teze. Kaže, we argue for multiple forms of life realized through multiple different historical pathways. From this perspective, there have been multiple origins of life on Earth. Life is not a universal homology. By broadening the class of originations, we significantly expand the data set for searching for life. Through computational analogy, the origin of life describes both the origin of hardware, physical substrate, and software evolved function. Like all information processing systems, adaptive systems possess a nested hierarchy of levels. Level of functional optimization, constraints, level of materials. The functions essential to life are realized by different substrates with different efficiencies. The functional level allows us to identify multiple origins of life by searching for key principles of optimization in different material form.
including the prebiotic origin of protocells, emergence of culture, economic, legal institutions, i sad ono, naravno, preteraju, ali dobro. Uglavnom, s obzirom na plauzibilnost, ovo je jedna mogućnost je život više puta u stvari nastao, druga mogućnost je više puta nastao i opstao u nekim malim nišama i onda evoluirao i da su zapravo ovo što mi vidimo rezultat višestrukih početaka potpuno nezavisnih u nekom smislu života. Evidencija nam ne govori da ovo nije moguće, da tako kažem. Ovo je dosta spekulativna teza, ali zapravo kad pomislimo, kad uzmemo recimo u obzir katastrofalne događaje, to i ne zvuči tako neplauzibilno. U toj evoluciji, bez obzira da oni imaju jedno poreklo ili višestruka porekla, koje se onda nekako stekla međusobno, možda jedan oblik života uništio drugi oblik, to je nešto što u suštini, kad počnete da razmišljate o tome, vrlo plauzibilno izgleda. Čak iako je ideja da su postojali neki vrlo bazični oblici molekula poput proto-RNK molekula koji su se razvili, ne znam, u različitim baricama, da tako kažem. Međusobno razvili su se, recimo, one levoruke i desnoruke aminokiseline i onda jedna pobedila drugu brzo, dugo, koliko je taj proces traja, to ne znamo. Druga vrlo zanimljiva karakteristika zapravo su te eksplozije kompleksnosti. Ovde vidimo neke od tih momenata. Ovo je prekambrijski, ovo je kambrijska eksplozija. Gde se pojavljuje diverzitet zapravo živog sveta koji nije postojao pre toga, u svakom smislu diverzitet. Recimo po telesnim simetrijama, pojavljaju se različite telesne simetrije. Ova naša je bilateralna, ali to nije jedina. Po molekularnom sastavu, naravno, i dalje su to oni osnovni elementi, ali veoma različito kombinovani, ajde da kažemo. Različiti metabolički procesi. Sad, jedno od pitanja koje je vrlo važno, opet kad razmišljamo o tome šta je život zapravo bio, jeste da li postoji neka inherentna tendencija kao u komplikovanju i raznovrsnosti? Da li je nešto u tim uslovima vodi do tog sve kompleksnijeg, zapravo, sve kompleksnijih oblika života u biosferi ili ne? Ili je i to produkt nekih stice okolnosti i slučajnosti? To ćete već videti kako se otprilike podele oni koji razmišljaju o početcima života na one koji smatraju da, kad pogledate, ta jedna mala tračica biosfere je vrlo kompleksna, koliko za sada vidimo je izuzetak, zapravo, planetarni. Jedan način razmišljanja, da kažemo, pa dobro, to je zato što je to zapravo vrlo neverovatan događaj, ali neverovatni događaj se događaju. Mislim, slabo verovatni, vrlo s malom verovatnoćom se događa i to se i dogodilo ovde i, Bože moj, to je to. Svi oni uslovi plus sreća, da tako kažem. S druge strane, imate teoretičare koji smatraju da svi ti uslovi kada se nagomilaju praktično neizbežno konvergiraju ka nastanku kompleksnih molekularnih procesa koji su zapravo život. Koji ne moraju izgledati identično ovome, ali da je to kao nekakav levak, da tako kažem, koji vas dovodi do kompleksnog oblika poput života. To su dva pristupa teorijska koji su u suštini suprotstavljeni. I onda svi pokušavaju da imaju sve plauzibilnije argumente, modele, eksperimente, evidenciju u prilog svom, da kažem, teorijskom stavu. Ekstremno zanimljiva debata, u svakom smislu. Tu i dolazimo do teorije. Dominantna teorija je da je nešto poput RNK, neki proto-RNK
zapravo prvi element života koji je onda ušao u ta nekako kompleksnija interakcije i procese, ali da je to u suštini prvi korak u nastanku života. To je jedna, ajde kažemo, grupa teorija. I razlog jeste što u stvari je to definisan molekul koji je dovoljno stabilan za prve te korake i za ima mogućnost autokatalize, ima mogućnost kodiranja. Vrlo primamljiva teorija po nizu pitanja. E sad, s druge strane, su teorije koje se pod nekim grupnim nazivom nazivaju metabolism first. Ima ih raznih, te vrste. Generalno njihova ideja da u suštini mora biti nekakav početni kompleks molekula, koji je da taj kompleks i relacije u tom kompleksu su nešto što je nužan sastav, nužan element i ključni, fundamentalni element života i da jedan molekul kao katalitički, autokatalitički, kodirajući sistem u stvari nije plauzibilan početak i da ne može da nam objasni niz uslova koje smo tamo defilisali na adekvatan način. To je njihova teorija. Druge, ili ako pojednostavimo, ova RNK first je ideja da je bio nekakav prvi protomolekul, prva jedinica života koja je nastala, a ovdje je nastala cijela kompleksna bihemijska mreža. Da se onda ona reprodukovala, a da je ovo samo jedna kasna faza koju mi u stvari vidimo. RNK i sve što vidimo danas. Jedan od varijanti su takozvani hiperciklusi. Od ovih metaboličkih, metabolism first, teorija da su postojali nekakvi autokatalitički ciklusi koji su onda postojali sve kompleksniji, zapravo. Ili, druga varijanta je da su postojali osnovni metabolički sistemi koje možemo da rekonstruišemo, autori tvrde, kao sisteme koji od hrane, to jest nekih vrlo jednostavnih elemenata hemijskih, koji su u suštini izvori energije, dolaze do autokatalize sami, do procesa autokatalize. Čuveni Stuart Kaufman, takođe u vezi sa ovim Santa Fe institutom za kompleksnost, je autor, jedan od autora, onako najvidljiviji, ove familije teorija, da kažemo, dok je Eigen iz onog Eigen-Darwinovog principa, koji sam dao da, o kom sam vam dao da pročitate, autor ove ideje o hiperciklusima. Ima i drugih varijanti, mislim, ima ih dosta. Ali generalno su ovo ideje. Znači, njihova, recimo, Kaufmanova ideja je da, u stvari, replikacija, prosta replikacija molekula, kada imamo molekul kao prvu jedinicu, onda se on replicira, onda se usložnjavao taj biohemijski mehanizam i onda smo imali opsežnije oblike reprodukcije. Ideja je da se u stvari reprodukcija je ono što je prvo, da imate kompleksan metabolički sistem koji se zapravo dosta traljavo reprodukuje u velikom broju tih podsistema i da se reprodukuje veza između tih molekularnih osnovnih molekularnih elemenata, da je tek kasnijom evolucijom zapravo se došlo do ovih preciznih replikacija molekula, da je ovo kasnija invencija evolucije. I jedna i druga su dosta plauzibilne teorije. Mislim, način na koji ih oni konstruišu u suštini model na osnovu postojeće evidencije, onda rafiniraju zapravo svoje modele u skladu sa evidencijom ili pronađu novu evidenciju za svoje tvrdnje. Znači, nisu u toj meri, kako da kažem, u potpunosti suprotstavljene teorije, nego su više kao nekakva izgradnja, konstrukcija relativno nezavisnih teorija na osnovu postojeće
postojeće evidencije. Na taj način izgleda, kako kažem, tako izgleda debata. I u ovoj fazi razvoja tih teorija, u suštini najplauzibilnije izgleda razvoj koji kombinuje neke od ovih elemenata. Zapravo elemente svih ovih teorija. Takođe imate teoriju o zapravo membrani kao ključnom momentu, ključnom, nužnom zapravo elementu bilo čega što je bio prvi oblik života. Zato što je membrana ono što zapravo čini individualni organizam i bilo koja vrsta metabolizma i bilo koja vrsta replikacije iz tih strukturiranih elemenata mora nužno da se odvija u ćeliji, to jest u membrani. A sad kako ćete to da izgradite kao teoriju? Jedna od teorija je da su onim izduvima koje sam pomenuo na okeanskom dnu, koji su zapravo vrlo bogati energijom i potrebnim elementima u šupljinama koje zaista postoje, su se formirale zapravo protomembrane, čvrste, da kažem, rigidne protomembrane, u kojima su se odigrali ti prvi momenti, metabolički momenti, momenti replikacije i u suštini stvorile su se protoćelije. Onda se evoluirao je taj sloj membrane koja je zapravo u nekom trenutku postala nezavisna od samog tog udubljenja i krenule su da lebde tako po okeanu kao nezavisni, prvi nezavisni organizam. I rađeni su eksperimenti, ti eksperimenti plauzibilnosti, da li je u stvari moguće tako nešto i vrlo sondirana su ta, dosta detaljno otvori u vulkanskim izduvima, oko vulkanskih izduva, kao i hemijski sastav tih vulkanskih izduva. I svi ti elementi izgledaju zapravo dosta ubedljivo. Jedino poslednji zapravo problem koji je se pojavio relativno nedavno jeste što organizmi ekstremofili koji žive u tim izduvima i ispostavilo se da imaju dosta kasno evoluirani specifičan mehanizam za održavanje stabilnosti genetskog materijala, da kažem, koji je dosta kasno evoluirao. I onda se postavilo pitanje da li je u stvari plauzibilno tvrditi da su u takvim temperaturnim uslovima nastali ovaj prvi metabolički proces i u toj protoćeliji. Tako da to je bio onda dosta jedan veliki značajan udarac za tu teoriju. Imate takođe i teorije lipids first, znači ne metabolism first, nego lipids first, da su u stvari lipidi kojih se sastoje membrane, masti, polupropusnu, naprave polupropusnu membranu, tako da možete da izbacite organizam, može da izbaci vodu, kad želi, ja i da kažem, ali kad se zadovolja određeni uslovi, može i da uđe voda sa hranjivim materijama, što je u stvari ključni mehanizam. Znači, ideja je da su u stvari lipidi i membrane zapravo aninukleinske kiseline prve i dosta razrađena, elaborirana zapravo teorija tamo negde od 80. godina prošlog veka. I tu ima dve, tri vrste. Znači, samo vam dajem pregled kako se tretiraju svi ovi uslovi koje smo nabrojali, ne bili se onda formulisale, to je skonstruisale teorije, sad precizne teorije, koje vam onda objašnjavaju evidenciju koju već imate, možda predviđaju određene nove komade, da kažem, uzorke i uslove u kojima je nastao život. To jeste jedno od glavnih dilema zapravo ovih teorije. Takođe možete ih podeliti i po tome. Da li je život, pod kojim temperaturnim uslovima je život u stvari nastao? Da li je bilo hladno, da li je bilo vruće, da li je bilo ekstremno vruće? Što je opet vrlo važno s obzirom na to, na pitanje kada je tačno mogao nastati. Znači, ako je u periodu onih prvih bombardovanja
ako vam je teorija da je nastao u dosta hladnim uslovima, to onda možda i nije tako plauzibilna. Nije plauzibilno da je nastao tako rano život, za razliku od toga ako tvrdite da je nastao u nekim dosta visokim temperaturama, onda je mogao nastati vrlo rano, nestati, nastati, ponovo nastati. Tako da ona Krakauerova teorija od malo pre, koja nam kaže da su postojali različiti početci života, će verovatno tvrditi da su neki oblici života nastali u ovim uslovima, neki možda u ovim hladnim uslovima. Nije neplauzibilno. I tu dolazimo do ove podele koju sam pomenuo, da je u stvari nastanak života ili posledica događaja je vrlo mala verovatnoća, otud ga zato ima toliko malo, nismo ga detektovali još uvek nigde, ni na jednoj planeti, sigurno u sunčevom sistemu za sada, a da li postoji na ovim silnim planetama poput Zemlje koje smo otkrili u poslednjih 20, je otvoreno pitanje, ali to je ta ideja da je to u stvari događaja vrlo male verovatnoće. Bože moj, malo verovatne stvari se događaju. Ili postoji nekakva inherentna tendencija koja vodi ka kompleksnim sistemima poput života. Kad sastavite neke uslove, koji uslovi su najteži za ispuniti je naravno otvoreno pitanje. Možda je najteži uslov, recimo, atmosferski uslovi. Tu je usko grlo možda, a ne u molekularnim uslovima. To može da ima razne posledice u vezi toga kako mi u stvari razumemo život. Ako pokušamo sintetički da napravimo život, koje uslove treba u stvari da postignemo, ne bi li napravili nešto što nalikuje životu. I to jeste ono što je neka generalna karakteristika, sad kad se ovako metodološki malo udaljimo, pogledamo sve te teorije, što su u suštini svaka od tih teorija fokusira, jer bar u prošlosti se fokusira neku od karakteristika koji smo do sada nabrojali, života kakav sad poznajemo, i na neke od uslova kao koje proglase za, ili smatraju da su ključni za nastanak života. I onda iznesu evidenciju baš za taj uslov, za te ključne uslove i navedu razloge zašto je on ključni. Kao ove, metabolizam first, RNA first, lipidi first. Ja bih samo tu nešto još da dodam. Glavno kad posmatramo kako uslove, sad pričamo o tome koje uslove su bili neophodni, koje su bili ključni. Često dolazimo u situaciju onoga što Slobodan u jednom trenutku rekao, to je kolika energija je bila potrebna za nešto. Znači, jedan način da posmatramo, recimo, imate situaciju da u svim ćelijama je koncentracija kalijuma veća nego u spoljašnjoj sredini, koncentracija natrijuma je manja nego što u spoljašnjoj sredini. To, recimo, govori u prilog tome da život nije mogao da nastane u okeanu tim uslovima iz razloga što je, recimo, održavanje takvog disbalansa jonskog u ćeliji aktivan proces. I koristi se energija da se to izvrši aktivno u ćeliji, da prve ćelije nisu mogli da imaju tu proteinsku mašineriju da rade tako održavanje tog disbalansa. I onda su dva pitanja tu ključna. Da li postoje neki eksterni izvor energije za to i da li možda nam to govori da su takvi uslovi u početku bili oni koji su sada ostali kao neki snapshot onoga kako je Zemlja izgledala ili kakvi su bili uslovi u tom trenutku kada se na neki pasivan način formirala prva ćelija, recimo. Ovo vam je pravi način kako rasuđuju teoretičari koji se bave teorijom života. Znači, ova vrsta, kako da kažem, reversed engineering. Znači, uzmete neki ključni moment, ključni uslov i onda zapravo pokušate na osnovu njega da rekonstruišete ili kako je izgledala tada, su izgledali ti uslovi hemijski, geohemijski i tako dalje, ili šta je moglo biti, da li je plauzibilno da je moglo biti suprotno slučaj? I šta je u stvari plauzibilnije? Ovo je tačno način na koji se teorijski zapravo
razmatraju ove vrste pitanja. I zato je ovih ekstremno zanimljiva, meni bar, oblast biologije i nauke. I onda je u stvari šta sve možete unapred da uradite. Možete da modelirate te uslove, možete da spekulišete u vezi, možete da probate da napravite uslove koji sada ne postoje. Da vidite šta će da se dogodi. Krajnje zanimljivo ovo. Ali ovo je tačno način na koji se u stvari... O, kao da sam uključio klip, e sad kako to u stvari izgleda. Recimo, sa tim jednim uslovom. Dobro. E, sad tu dolazimo do pitanja upravo tog. Šta je u stvari život mogao da bude? To pitanje, kad se bavite time šta je život bio, nužno se pitate, počnete da se pitate, čekajte, a šta je moglo? Da li, moglo, da li su stvari mogle bude drugačije, jako drugačije u odnosu na sada ovo? Šta je, kako je život mogao u tom trenutku da izgleda? Čak i ovaj život koji sad znamo. Da li je mogao da bude neki potpuno drugačiji oblik života, koji onda nestao u katastrofi? A, i tu dolazimo sada do mogućih varijacija koje opet treba da budu plauzibilne na osnovu svega što znamo. Varijacije čega? Svega. Možemo da variramo, i to je u suštini oblast astrobiologije. U astrobiologiji se na ovaj način razmišlja. Možemo da variramo kosmološke uslove, fizičke uslove, molekularni sastav, molekularne uslove i to šta su osnovne jedinice. Možemo i druge stvari. Ali generalno gledano, sve ono što smo definisali kao uslove potrebne za ovaj život kakav ga sad znamo, mi možemo da se zapitamo, aha, čekaj, gde je crvena linija za sve ovo? Koliko može da bude drugačije, a da opet imam nešto što je nalik životu ili život? Koliko je moglo biti drugačije u prošlosti, koliko je teoretski moglo biti, recimo, na drugim planetama, ili da ga ja napravim? Ta pitanja su tu. Znači, kad se mi bavimo time šta je život, sva ona su implicitno tu, hteli mi to da, mislim, hteli da se bavimo time ili ne. Te konsekvence su tu i sve te teorije se nameću same od sebe. Pa da vidimo onda, recimo. Generalno, kosmološki uslov, ajde da ne diramo u one konstante, nećemo baš do tog nivoa abstrakcije da idemo, bilo bi zanimljivo. One bezdimenzione konstante, da to ostavimo po strani. Ali, recimo, da li baš mora planeta poput Zemlje? Mislim, da li mora bude locirana, da ima svoj Jupiter, da tako kažem, koji štiti od velikih udaraca? A da li su planete isključivo moguća mesta na kojima se ti uslovi steknu? Mogu da budu možda veliki asteroidi, planetoidi. A, i koliko dugo mogu da opstanu, u stvari? To je takođe pitanje. Šta ako sad udari asteroide za dva dana i nestane ceo život na Zemlji? I sad nastane opet negde na nekoj obližnjoj planeti. Apsolutno ne bi imali nikakvu evidenciju da je taj život postojao. Ti tamo što su nastali. I onda bi rekli, e, vidiš kako je jedinstven život. Šta ako se to događa dosta često? To su sve plauzibilne mogućnosti. Koje nije pametno staviti po tepih, da tako kažem, jer onda je veliko pitanje kako smo mi, da li smo zapravo adekvatno odgovorili na pitanje šta je život. Fizički uslovi, koliko toplo, koliko hladno. A, da li u stvari ono što sam vas ja ubeđivao o fluksu i o termičkim, o termodinamičkim uslovima, da li je to nužno zaista? Da li sve može da se odvija zapravo na vrlo niskim temperaturama, na vrlo niskim, visokom trebalo bi. Da li je nužno niska entropija? Da li može da se odvija u zaleđenom stanju, zapravo samo vrlo sporo? Sve ono što se odvija sada ovako zove katalizatore vrlo brzo. Hemijski gledano nije nemoguće. Da li možemo autokatalizu u nekoj termalnoj ravnoteži, recimo? Da li možemo da imamo nastanak onih ključnih L kiselina, aminokiselina, da pobedi jedna vrsta isto u uslovima visoke entropije ili recimo na nivou termalne ravnoteže. Ispostavlja se da je moguće zapravo, modeli nam kažu. Čak i laboratorijski eksperimenti nam kažu, moguće je.
Što se tiče molekularnog sastava, da li je ovo jedina mogućnost čak i na Zemlji? Da je ovo bio jedini mogući ili nešto poput RNK, proto-RNK sa ribonukleinskom kiselinom, ribozom? Da li je to jedina mogućnost? Ispostavlja se da u stvari nije. Da replikaciju u autokataligu mogu da objave i neki drugi molekuli koji su nalik strukturalno RNK i koji plauzibilno su mogli da nastanu i na Zemlji u uslovima koje, za koje mislimo da su bili prisutni u to vreme. Ovo su neki četiri glavna, dao sam vam tamo onaj jedan tekst Joyce iz 2000-te, gde opisuje vrlo lepo, jasno i detaljno zašto ovi elementi, ovi molekuli u stvari imaju karakteristike poput RNK i zapravo da je plauzibilno da su mogli da nastanu i da postoje u isto vreme kada je RNK. I plauzibilno je možda da su mogli oni da zapravo pobede, da to budu osnovni elementi života, ne RNK. To isto može da se radi u laboratorijskim uslovima. Niko vam neće dati novac da to radite, naravno. Sve ako niste nekoj jako atraktivnoj istraživačkoj instituciji. Jer će vas pitati šta će ti to, mislim, kakve to sad veze ima. Ali to su zapravo hemijski i biohemijski plauzibilni kandidati alternative. E sad možemo još apstraktnije da idemo. Da li je nužno da je bio ugljen dioksid upravo u atmosferi koji je zapravo neophodan za život? Pa mogu je da bude recimo metan dobar kandidat. Ima vrlo slične karakteristike. A umjesto ugljenika da li je moglo da nešto bude? Sad, jedna od teorija da je mogao boron da bude. Ja ne znam. Mora bi dati na pogled, ali tvrde ljudi da je to tako. Da li je voda neophodna? Pa ne baš. Možete koristiti amonijak, ima vrlo slične karakteristike u ureu, formamid, zato se na Titanu, koji ja mislim da ima satelit, beš Jupiterov, je li Jupiter ili Saturnov? Saturnov satelit, koji ima jezero veliko, čini mi se, koliko se sećam od amonijaka, jedan od, onako, ne, beš Evropa zapravo. Evropa ima, ne, Titanium ima amonijak, a Evropa ima okean, da li takođe amonijak? Elem, zaboravio sam koji je ta dva meseca. Ali ako ste astrobiolog, tu ćete da gledate. Zato što znate da u suštini postoji mogućnost kompleksnog života, bar teoretski, zato što su zadovoljeni recimo ovaj uslov. Znači, oni uslovi mogu dosta da se pomere. Sad, filozofi bi otišli mnogo dalje zapravo. Pa bi rekli, može to i kad se igraš s onim konstantama fizičkim, ali s obzirom da ti treba samo kod neki koji se tamo raznožava ili tako nešto, a to možda uradiš u raznim varijantama. Silikon, recimo, je takođe zanimljiv element za spekulacije te vrste, ali ovo postoje vrlo konkretna pitanja. Kada se vi zapitate dobro kako izgleda život na drugim planetama, da li ga možda ima, morate da uzmete ovakve alternative u obzir, inače otići ćete, nećete naći ništa, ni na Marsu nećete naći vjerojatno ništa. Tako da ćete potpuno ono isto što je ovde evoluiralo, jer znate da je taj opseg evolucije zapravo neuporedivo širi. Plauzibilnija je da kažem. Takođe, molekularni uslovi mogu da variraju. Može da se ispostavi da je RNK first adekvatna teorija za evoluciju na Zemlji, ali možda ovi što pričaju o metabolizmu kao prvom elementu, ta njihova teorija takođe je možda plauzibilna. To se nije možda tako dogodilo, ali nije neplauzibilno da je život mogao tako da nastane. Znači, postoji ta mogućnost da u stvari ste imali nekakvu reprodukciju tu traljaviju i nedoslovnu, znači ne replikaciju kompleksnih metaboličkih sistema, koji su onda tek evoluirali u replikabilne, precizne molekule. Takođe je pitanje
koje dolazi onda ovaj, u fokus, koliko su metastabilni ovi alternativni zapravo molekuli koji mogu da služe kao nosioci genetskog koda. Drugo, koliko u stvari, opet dolazimo do toga, koliko su to veliki molekuli ti prvobitni? Ako su metabolički sistemi poveliki sve, da kažemo, mislim, svi su makromolekuli, ali mislim, da li moraju da budu veliki sistemi, koliko i ovaj, šta je od toga nužno ili je i tu dosta veliki dijapazon zapravo mogućnosti. E onda malo onako još filozofski je da zadremo, ali ne filozofski u pežurativnom smislu, nego u vrlo produktivnom. Zašto uopšte mislimo da život nužno mora da se sastoji od individualnih organizama? Zar to ne može da bude nekakav sistem i da uopšte bude baziran na membranama? Mislim, do otkrića arhebakterije, recimo, mislili smo da je zapravo lateralni transfer genetskog materijala i te kolonije koje stalno tako se dobacuju genetskim materijalom i koje žive kao nekakve ono, u poređenju sa organizmima koji ne razmenjuju lateralno gene, koji žive kao zapravo kolonije koje suštinski nisu individualni organizmi u poređenju sa bilo svim drugim, zašto ne bismo mogli da idemo dotle da kažemo, pa dobro, možda u stvari ta individuacija je nešto mnogo kasnije. Da moramo da tretiramo prvobitni oblik života kao nekakav sistem ili biosferu zapravo. Može i da opstane i da evoluira možda kao takav. Šta bi to tačno značilo, naravno, nije jednostavno ovo pitanje. Ali imamo primere gde smo doveli u pitanje to svoje shvatanje osnovnih jedinica i u životu kakav ga znamo, koji je bio definisan na osnovu tog horizontalnog, odnosno, aj kažemo, vertikalnog transfera genetskog materijala, ispostavilo se da to među arhebakterijama koje su vjerojatno prve i koje su u biomasi možda i najveći ovaj procenat, istorijski gledano, zapravo one mogu, rade ono što u stvari biolozi rade kad uzmu, ne znam, tamo, gen iz paradajza, stave ga u gen miša. To su arhebakterije radile od početka stalno. I nisu jedinice, nisu organizmi u tom nekom užem smislu. Zašto onda moramo da kažemo da je nužno da imamo individue da bi imali u stvari život? I dokle može to da ide, recimo? Ovo su sad malo uzbudljivije, uzbudljivija pitanja. Dobro. I tu, naravno, dolazimo pitanje šta bi život mogao da bude. Ovo je fotografija, nisam mogao, sorry, trebalo je klip, predug je bio, da ga ovde stavim. Nedavni eksperiment, Andrej mi je u stvari poslao ovaj tekst, a zapravo veštačka membrana ćelije upoređeno, imate ceo jedan mali snimak, kako i veštačka ćelija, to jest membrana i ova obična ćelija, obavljaju u suštini potpuno istu funkciju, na isti način. Drugim rečima, svi ovi uslovi o kojima razmišljamo, razmišljamo rekonstruktivno, šta je sve život mogao da bude, gde je mogao da bude i kada da nastane, ali sve to ima i projektivni moment, šta mi u stvari sve možemo da napravimo, ako napravimo uslove i rekonstruišemo uslove, čak možda ono što više ne postoji ili što možda nikad nije postojalo. To je u stvari vrlo uzbudljiv deo. I odjedan put od te pitanje, od tog vrlo onako obskurnog, na neki način, pitanja ezoteričnog, ne obskurnog, tome kako je tačno život nastao, šta su bili prvi oblici života, dolazimo do nekakvog cutting edge biologije, onako jednom velikom skoku. Ne znam da li arheolozi mogu to da urade, sumnjam. Bar ne bez pomoći biologa, ako neće nešto da pokušaju, kloniraju, što je nekad postojalo. Ali je to vrlo zanimljivo u smislu razumevanja procesa naučnog otkrića, što vi u stvari uopšte ne znate šta mogu konsekvence nečeg što izgleda kao egzotično fringe istraživanje, do kakvih konsekvenci zapravo može da dovede u smislu primjene,
razumevanja i tako dalje. U krajnjoj liniji i teorija evolucije, Darwinova, specifično teorija evolucije, bila teorija koja je bila motivisana poreklom života. Zapravo, i poreklom zapravo vrste, odnosno raznovrsnosti vrste. To je izgledao kao jedno potpuno onako, mislim, abstraktno pitanje. Zašto toliko ima vrsta i raznovrsne su? I baš na taj način. Tako da, obično, tela koje finansiraju nauku nemaju uvid u ovo što sam sad rekao, nego ih zanima trenutna primjena i mogućnost trenutne primjene, nažalost. Dobro. E sad, ovo je otprilike neka karakteristika na osnovu svega što sam rekao. Ako sad pravite teoriju života, morate u suštini da se odredite prema svim ovim uslovima na neki način, hteli vi to ili ne. I odredit ćete se. Znači, šta god da kažete od nekom od tih uslova, već ste rekli šta mislite da je život, šta mislite da je bio, šta mislite da je mogao da bude i šta mislite da će moći da bude. Znači, na vama je da reflektujete na te pretpostavke, ali već ih imate ili bar neki domen, da tako kažem, pretpostavke. Svaka dobra teorija života sada bi trebala da uključi refleksiju na te razlike, da bude dovoljno opsežna. Jer prošlo je vreme i oparina i ovih RNA first i tih prvih, da tako kažem, pokušaja ovaj života. I naravno, nagradno pitanje je, koje je vrlo ključno, jeste kad nastaje kod i šta je on tačno. To je nešto što nužno morate da odgovorite. Toliko opsežna mora u suštini teorija da bude, što nije naravno nemoguće. Mislim, vrlo otvoren prostor, kao što vidite, za razne vrste istraživanja. E, sad. Moj odgovor, znate šta je ovo? Ne znam koje ste, koji ste mlađi, znate li šta je ovo? Ko je ovaj? Odgovor na pitanje šta je život i kako je nastao, jedan od omiljenih odgovora nekih od teoretičara je, pa mislim, život je nešto u suštini, ako ga opisujete teoretski, na neki način sui generis. Život je, pa, život. Ne možeš da ga opišeš, mislim, možeš detaljno da ga opišeš, ali ima nekakve svoje vrlo karakteristične aspekte koje ništa drugo u suštini nema. Šta se drugo sastavilo da dođe do toga je drugo pitanje, ali zapravo u nekom smislu je prirodna jedinica za sebe. U nekom smislu, vrlo onako ograničeno. Neću da vam puštam klip, pošto znate šta je. Tu dolazimo do ovog bizarnog, naoko bizarnog elementa. Ne samo to, nego nam vrlo verovatno govori nešto ključno o nastanku života. Govori nam nešto ključno o pre svega termodinamičkim uslovima u kojima je život nastao i u kojima, onda bismo rekli, život generalno nastaje, bar određene vrste, tako kažem, života. Ovako, u stvari, taj molekul izgleda. Ovo je desnoruki, ovo je levoruki, obrnuto. Levoruki, desnoruki. I samo jedna mala naukoprostorna razlika čini da ovi molekuli učestvuju, ovi ne učestvuju. Možete u laboratoriji da se igrate sa njima, ali oni ne učestvuju u evoluciji. Ovo je, svi imate ove levoruke aminokiseline, kao i svi drugi organizmi. Postoji niz teorija zašto je to tako i kad se to tačno desilo. Kad su ove pobedile ove druge. Vrlo zanimljivih teorija, vrlo onako potkrepljenih solidnom evidencijom, međusobno suprotstavljenih, naravno, to stvar čini zanimljivom. To uzmite kao primer jedne karakteristike molekularne, jednog uslova koji mora da bude zadovoljen. E sad, šta se ovo dogodilo? Narušila se takozvana ogledalska simetrija. Odraz u ogledalu ne radi u vezivanju aminokiselina.
samo ovi molekuli učestvuju u evoluciji i samo i tu je narušena jedna određena vrsta simetrije koja fizički gledano u suštini ne pravi nikakvu razliku. Najverovatnije. Zašto je to bitno? Pa, kad uzmete termodinamičke sisteme, bilo koji termodinamički sistem, kao što je ovaj, recimo, ove granule koje se formiraju prilikom ključanja, recimo, kako izgleda to? Na početku sve granule izgledaju ovako. Imaju jedan oblik geometrijski, onda se odjedanput pojavi druga vrsta geometrijskog sistema i krene da osvaja sve ovo i pobedi sve ove druge, da tako kažem. Od prilike to se i desilo nešto slično, pod vrlo specifičnim termodinamičkim uslovima, se dogodilo sa pobedom ove simetrije, odnosno osnovnim narušavanjem simetrije. Nekada davno, pri nastanku života. Znači, vrlo sličan termodinamički sistem je postojao u toj ranoj. Ovo se pojednostavljujemo, ako zanimaju detaljno objašnjenje ove vrste, rado ću vam poslati naše radove. Ali ono što se dogodilo, u stvari narušena je ta simetrija. Možda su u lokvicama postojale i jedne i druge ove aminokiseline, i desne i leve, najverovatnije. I onda je došlo do nekog vrlo naglog procesa koji je doveo do eksponencijalnog razmnožavanja ovog jednog oblika. Da kažemo, smo jednog levorukih aminokiseline koji su pobedile sve ove druge desnoruke sisteme. To se moralo dogoditi relativno brzo i eksponencijalno nim nekakvim umnažanjem istih. Kako to znamo? Kako su izgledali ti termodinamički uslovi? Sad to znamo vrlo precizno. Mislim, vi ćete znati, recimo, biolozi će znati šta je radio Prigožin, on je dobio nagradu za to svoje teoriju o termodinamičkih sistema koji su daleko od ekvilibrijuma, što su u stvari živi sistemi. Međutim, u poslednjih 20. godina se dogodila jedna mala revolucija u stvari u razumevanju tih sistema koji su daleko, tih sistema koji su u fluksu i divljaju, da to kažem, stalno apsorbuju i rasejavaju energiju, što su živi sistemi, između ostalog. Ovo je jedan zaključak koji je sumiran. Vrlo lepo. Sad vam kažem pre toga, znači jednom kad vam se ovo dogodi, pobjede ove leve, gotovo je. Imate ireverzibilni proces, eksponencionalno se razvije taj ireverzibilni proces i zapravo ni fizički gledano ne možete se vratiti na ovo stanje. U suštini, to je fenomen koji u evoluciji života stalno iznova se ponavlja. Da se događaju ti nagli eksponencijalni skokovi, naruši se neka simetrija i onda se zapravo dogodi eksponencijalna ekspanzija tog sistema koji je, da tako kažem, pobedio i koji narušio simetriju, a ovaj drugi nestane. To nije ništa neobično za život, ovo je samo fenomen koji se dogodio pri početku, da tako kažem, nastanka života. Znači, ovo se događa kao na uključanju, vidite, nema uopšte onih mehurića i jedan put se sve pretvori u mehuriće. Jedan je započeo taj proces. Jedna struktura, da kažem, ovlada. Za to su potrebni vrlo specifični termodinamički uslovi koji definišu u suštini živi svet. Evo ga ovde prvo citat da vam pročitam. The more statistically irreversible a spontaneous process is, the greater the minimum amount of total entropy increase is required. I drugi, sad ću vam objasniti što to znači. Greater irreversibility must be powered by more of the work done on the system being dissipated rather than stored in the system. Ovo su vrlo važni, u stvari, rezultati, relativno nedavno, 2013. ali imaju od tada dosta toga. Šta to tačno znači? To znači, ako imate jedan sistem sa onim desnim molekulima i ovaj sa levim, ovaj sa levim uspešnije apsorbuje energiju
i rasejava je. Obavlja, recimo, proces autokatalize, vrlo efikasna. Krene to da radi. Termodinamički uslovi će u stvari da budu vrlo povoljni. Daćemo, da tako kažemo, vetar u leđa tom sistemu. U odnosu na ovaj drugi, koji u suštini isto to radi, ali nije narušio simetriju. Zato što svako narušavanje simetrije će biti termodinamički povoljno. Što ste asimetrični, da tako kažem, to će više da vas favorizuje termodinamički uslovi. Znači, kad jednom prelomite tu simetriju, imate samo, recimo, taj jedan proces, jednu vrstu molekula, termodinamički proces će, u stvari, da vas eksponencijalno favorizuje kao molekula. I šta će onda da se dogodi? Pa vrlo brzo će, u stvari, svi molekuli, u stvari, da budu levoruki, a ovi desnoruki će da nestanu. To je vrlo specifičan fizički uslov za nastanak zapravo života, koji onda ima reperkusije na molekularne uslove stvaranja prvih oblika života. Mislim, ne moram nam objasniti. U stvari stvar je vrlo jednostavna. Šta vam treba kao uspešan? Imate razne oblike protoživota, ajde da kažem. Razne te barice u kojima nastaje nešto se mučeti, neki kompleksni molekuli, imate interakcije. Ko će da pobedi? Pa u suštini možete da predvidite ko će da pobedi. Pobedit će onaj sistem koji ima najveću ireverzibilnost. Znači, koji ima mogućnost da što više narušava simetriju, nepovratno, će biti termodinamički favorizovan. Znači, šta mora? Mora da bude da ludački efikasno. Što efikasnije? Što je ireverzibilni, to će efikasnije da apsorbuje energiju i da je troši na struktuisanje, na formiranje svoje strukture, na raznožavanje i šta već život radi. I eksponencijalno će biti usled toga uspešniji od onih drugih barica sa drugim molekulima koji nisu tako uspešni u tim obaranjima, odnosno narušavanjima simetrije. Ovaj molekul je upravo to uradio, znači narušio je gladensku simetriju, ugradio se, da tako kažem, u taj protobiohemijski kompleks, narušavajući simetriju, što je vrlo termodinamički povoljno, i kao rezultat toga eksponencijalno se proširio. Po svim tim baricama, prvobitnim. Karikiram, ali ne mnogo, u kojima je nastao život. I to se onda nastavlja. Znači, u suštini formula je da imate nekakav autokatalitički proces, ali autokatalitički proces je već takav da on zapravo narušava simetriju. Homohiralni, znači oni aminokiseline koje su homohiralne imaju samo jednu usmerenje, recimo ono levo, će biti neuporedivo efikasnije u autokatalizi, što je u stvari vrlo povoljno termodinamički. Vrlo brzo će tim eksponencijalnom rastom da pobede sve one takmace, da tako kažem, u toj prvobitnoj predbiotičkoj čorbi, u kojoj su postojali razni molekuli, razne interakcije, razni kandidati za formiranje kompleksnih struktura, međutim, nisu na vreme narušili simetriju, nisu bili, kako ga kažem, pogoreni od strane termodinamičkih uslova. To je u suštini formula koju vidimo da se ponavlja tokom evolucije, ne samo u tim nekim prvim koracima, nego se ponavlja kroz evoluciju stalno. I na taj način nešto što bude, što vam izgleda potpuno kontingentno i slučajno, da li je levoruka ili desnoruka, i zašto uopšte samo jedna vrsta dobija zapravo značaj nekog osnovnog uslova za dalju evoluciju. Sam po sebi je kontingentan,
ali zahvaljujući tim specifičnim termodinamičkim uslovima postaje zapravo ključni element dalje evolucije. Vrlo jedan čudan proces, onako, da tako kažem. Ovo je jedan primer, ima ih niz drugih, ali mislim ne moramo sada to da uzimo. Relativno jednostavan proces koji vam to omogućava. Šta se onda dogodi recimo na nivou biosfere? Kad imate taj takav proces, imate gomilu kandidata za formiranje života. Raznih. Imate vrlo specifične hemijske uslove, atmosferske, geološke, tako dalje, koji se onda u suštini pretvore u nekakvu preduslov ili u nekakvo ograničenje strukture živog sveta, kao što je recimo ona levoruka aminokiselina, koja u ovim slučajima ona je jedna od elemenata. Slučajnosti su, odnosno okolnosti su bile takve da je ona pobedi, ali sad znamo i zašto, pogurao je termodinamički zapravo uslov. I šta se onda dogodi? Ona počne da opstaje. Vrlo povoljno pobedi sve ostale. Opstaje, što je vrlo važno, kao ključni uslov zapravo daljeg, odnosno ključni element živog sveta, pojača se na razne načine, biohemijski govoreći. I šta je sledeći korak? Opet se događa neko narušavanje simetrije. To može da bude na nivou molekula, može da bude na nivou organizma, može da bude na nivou zajednica. Kako? Pa opet na isti način. Imate razne mogućnosti, ali jedna postane u suštini ta vrsta karakteristike ključne životne, koje onda mi prepoznajemo kao nužan uslov. U stvari, postala je nužan uslov zahvaljujući nekoj kombinaciji faktora. I biosfera u stvari na taj način evoluira ako gledate celu globalne karakteristike biosfere. Mislim, naveo sam i jedan primer da vidite na koji način u stvari neki uslov fizički koji može da izgleda onako otvoren, ne naročito relevantan, može da zapravo bude ključan za formiranje nečega što postaje glavni element u daljoj evoluciji života i što može da nam objasni zapravo taj. Naravno, mi ne možemo da se vratimo u te prvobitne barice pa da vidimo da li je bilo i desnorukih i levorukih aminokiselina ili kad se to tačno dogodilo i možemo da napravimo plauzibilan model. Možemo da modeliramo kompjuterski takvu situaciju, a možemo možda i da predvidimo neku vrstu evidencije koju bi predvideo takav zapravo ovaj model koji nije očigledan. To je recimo ono čime se sad bavimo, možda Andrej hoće nešto da doda. Mislim, definitivno jedan slova kad je pričao o trajektorijama, uvek nekako treba da imamo u vidu zašto neki sistem ide ka nekoj trajektoriji. Recimo, najsvežiji primer koji sam čuo je da mi mislimo da recimo sekvenca aminokiselina da bi, ne znam, opstala u evoluciji mora da bude evolutivno konzervirana, da taj protein ne sme da se menja ako dobro radi i tako dalje. Ali recimo ti delovi proteina koji su bitni za obavljanje neke funkcije, sad se pokazuje da neki delovi proteina recimo imaju kaotičnu strukturu. I tako se nazivaju kaotične sekvence. Znači, postoje proteini koji recimo učestvuju u sinapsama u neuronima. To je vrlo zanimljivo. I koji recimo one vezikule u kojima se nalaze neurotransmiteri vezuju oko sinapse, jel? I to nije kristalna struktura, jer ona ne bi bila funkcionalna, nije potpuno kaotična struktura, znači da su oni raštrkani tako, nego se u nekim grozdovima grupišu u sinapse. Zašto se grupišu? Zato što proteini koji, struktura tih proteina, tih niti oko kojih se vezuju vezikule u sinapsi, je haotična.
ali se pokazuje recimo da sa fizičke strane, znači ono što treba da bude konformativna struktura, ona je uvek ista, kaotična na neki način, ali recimo sekvenca aminokiselina može bude potpuno drugačija. I onda je vrlo interesantno što se čuva takva kaotična struktura sekvence. Koja je za pretpostaviti bilo prvo. Ali fizika obavlja svoj posao. Znači, fizika super obavlja svoj posao, bez obzira što struktura, odnosno sekvenca aminokiselina može da se menja. I treba da se menja da bi protein bio takav. Znači, da bi postale različite forme tog proteina, da bi se ona različito uvijao u, u ćeliju. Treba razmišljati o svim mogućim stvarima, šta je potrebno u stvari, zašto to pa izgleda. To je jedna matrica, ovo široka i prosto ne možete nego tako da razmišljate. Da sad nešto zakucamo i da to tako treba u svim sistemima da bude zakucano. Da, negde jeste potrebno da se sekvenca očuva, negde je potrebno da sekvenca baš bude varijabilna da bi obavljala svoju funkciju u ćeliji. Dobro, to je mislim, moja ideja je generalno bila da vam dam pregled te oblasti i uopšte tih nekih malo apstraktnih metodoloških aspekata. Kako su u stvari razmišlje koji su sve, na koji način su povezane te različite elementi i putanje uopšte u razmišljanju o poreklu života i tome šta je život. I u kojoj meri, tačno na koji način je to otvoreno zapravo pitanje? I koja vrsta istraživanja je zapravo to? Vrlo specifična u suštini vrsta istraživanja u odnosu na neke druge. I cilj istraživanja je zapravo dosta specifičan. Dakle, to je bila ideja da dobijete taj neki generalni uvid, a Andrej će vam reći te neke, onako, pretvorit će to sve u nešto konkretnije. Od tamo kad, od srede, na tu istu temu. Mislim da vidite kako u stvari modeliranje izgleda kao jedno od glavnih sredstava u uopšte formulisanju ovih pitanja, povezivanja svih ovih različitih, uvezivanja svih ovih različitih faktora. Dobro, toliko od mene.